Ćao, ja sam Igor, ovo je Nemanja. Istina. Nemanja će nam danas opet pričati o svom putovanju Transsibirskom železnicom, pošto nismo stigli da završimo prošli put. I također ćemo staviti u video Q&A, koji smo vam obećali prošli put, koji je nažalost izbrisan zbog jednog idiota iz produkcije, kojeg nećemo ovaj put imenovati, ali sljedeći put hoćemo, ako nam opet misklikom fat fingeruje i obriše 50 minuta podcasta, koji sad opet snimamo. Hvala mnogo na tome. Samo želim da naglasim da kao izvesni lik koga nećemo imenovati je jako dobro dečko, svi ga vole, sigurno sam to bi bila kao jedna opuštena greška, oprostit ćemo Aleksija, ali kao nije bitno. Da. Dobre, ništa, posljednji put, sad, s obzirom da ovu priču sad nanovo pričam sve iz početka, ti si pre to rekao da prvi put čuješ to. Pa svakako mi je ovo 4. 5. put da čujem, tako da je sve u redu. Da, jako dobro. Ali i dalje svakako zaboravljam sve što mi pričaš, uredno, tako da... Da, ja sam generalno dosta lik, to ima smisla. Mi smo stali bili kod packinga. Kod packinga, to je jako istina. Sad ne mogu da se setim koji deo ništa iseće ovo, ako sam već pričao. Da, bila je situacija... Ne, ja sam dosta star, to se razumije mi. Ja sam dosta star čovjek, ja sam godinama, ja bukvalno čekaj, koja je sada datum, 18. Ja za 5 dana punim 74 godine, ja zaboravljam stvari. U svakom slučaju, scena je bila kada smo mi onda stigli u Peking, tamo smo se našli sa mojim bratom. Moj brat je putovao jugom Azije, on je išao od Singapura do Vijetnama i onda otišao u Peking i tamo smo se našli. I on je stigao dan pre nas u neki ultra jeftin hostel, u relativno centar deo Pekinga. Jako dobra lokacija, jako malo para, što mi je bilo super. Ali ispostavlja se da taj kao hostel su kao bungalovi namenjeni za letnje turiste. A mi smo bili tamo kao full zima, bilo jezivo hladno. No, u svakom slučaju, on je nama javio kao, pa nisu baš najbolji uslovi, ali nije htio da isprenaš kao Svilen, pošto smo mi prošli sad kao Transsibirsku železnicu i sve ostalo i on nije htio da bude taj lik, da ga odmah krenemo prozivati kako je Svilen. Da, inače kao evo shout-out za mog brata Filipa Bogdanova koji će se jako naći uvređeni, ne shout-outujemo to sve istrpeo. Budala. Ćao Filipe. Šanse, Filip je dosta okej lik. Ništa više. Mi kad smo stigli tamo, mi smo bili u sobi sa 4 kreveta, nas je 3. U jednom krevetu je bio jedan lik koji je improvizovao sebi zavesicu na krevetu i on nije silazio sa svog kao topa banka kreveta. I mi njega nikad nismo upoznali neki Kinez, razumeš? Sam kao bio jako strašan, blejao tamo sve vreme kao u redu, nema veze. Vrata od smeštaja našeg su bila razvaljena i krpljena, razvaljena ponovo i imali su kao, znaš kada zabodu onako metalnu šipku na kojoj ti staviš katanac. Da. Što se rada klasičan onaj DIY moment. To je bilo našim vratima, to je bilo razvaljeno, a ta šipka je nekako ulazila unutra pa ti nisi mogao vrata da zatvoriš full, pa si morao da ih kao podbočiš sa nečim. Što je bilo super jer napolju bilo -10. Konstantno. Kina, da. Onda je bila situacija da kao hoćeš da se tuširaš, a pošto je to kao neki letnji kompleks, ti nemaš kupatilo u sklopu svog kao tog, to se zove bungalovi, ja ne znam kako se to inače može nazvati. Ti kroz dvorište odeš u te tuševe. Da. I sad pošto je -20, lako ti skontaš šta je, to je samo tamo ko kulja para odatle. I ja sada u fazonu kao stisnem zube, peškir oko struka, kao šampon u ruki, kao sad ću da odem tamo. Napolju -10. Napolju -10, kao nema veze, prolazim, dođe do tuše, sad kao hoću da izvedim koji je zauzet, kucam na nema odgovora, zaključano, okej, nema, nebitno, otvaram jedna vrata i kako sam otvorio ta vrata, tamo čuči neki Kinez, golca, odvrnuta vrela voda, onako sve šuri para i on pere svoj veš, onako čučiće, ali full slav squat situacija i pere, ili kako pere i ja otvorim, a sad ja sam efektivno izuzev tog peškira i sad kao, on to pere i sam kao pogleda me i pogledam u fazonu kao, šta? I sad kao The Family Jewels njišu i on samo tako sedi kao pere, gledaš tako šta? I lik nastavi da pere. I ja sam kao, zatvorim, vratim se nazad, sednem u sobu. Ništa tuširanje, stavljaš dezodorans. Ne, dosta, da. Uzbekistanski dezodorans. Tuš samo kao pod tabanim i kao, bio su u fazonu ne. I onda, mislim, meni je bilo strašno, ja sam bio blago istrumiran tom situacijom, ja sam jako... Misliš kultur šokom? Ne, istrumiran. Jako istrumiran. Neočekivanom
veoma neobičnom muškom golotinjom. Eto tako da to formulišemo. U svakom slučaju, ja sam obraćao pažnju kada je taj brat završio. On je, da, inače, moram da nahvalim bravadu Kineza, koliko njih apsolutno boli za sve što bi se mi cimali. Znaš, ti bi imao angst da se prošetaš polu-go nakon što te neki lik vidi da skvotuješ go nad lavorom i pravo svoj odjeću. Taj lik je full, tako, u tom izdanju došao u gaćama, propešače, to je isto od dvorišta do svog smeštaja. Je bilo jako impozantno zato što kao se tuširao tom vrelom vodom i onako kao isparava. Da. I lik je samo tako prošao. Ja sam bio u fazonu kao, ovaj čovjek ima hrabrost koju ja nikad u životu neću imati. Apsolutno. I to je bilo zapravo super stvarno, sam znao da mogu ja sad da se tuširam. Ono kao, preludi su, da. Napravili smo im dramu, to je prvi jedini put da smo napravili dramu u bilo kom smeštaju. Zašto nismo mogli da zatvorimo vrata i bilo je -10. I došao je taj neki siroti kao lik koji radi u tom hostelu i lik je bukvalno uradio ono kao probaj da restartuješ. Gurno 2 puta i kao lik je onda otišao po ćebe i kao onako okačeš ćebe da pada sa vrata, razumeš, kao sa strane, kao iz Binder, bukvalno znam za tu situaciju. I on samo napravio dramu i bio smo u zonu kao otkazio ostatak dana, naćemo nešto drugo, razumiješ. To je bilo jedini put da smo napravili dramu u bilo kakvom smeštaju. I otišli se iz tog mešta? Da, bukvalno. Jednu noć smo prespavali, ne može zatvoriti vrata na -10. Užas, da, nerealno. Ali da, baš su carevi. I sad ništa, tamo smo se našli sa bratom, šta je bila sad sledeća situacija? Mi smo, pa tamo je glavna stvar Kineski zid. To je stvarno kao baš, to stvarno svako mora da vidi. Ja ću uvek pričati one najskrnavije priče iz svih ovih putovanja. To je zato smo tu. Zato smo tu. Kao, niko neće lepe turističke priče. Pa neće da mi slikaš sve sa istim filtrom na Instagramu i postavljaš i da ja sam doživio spiritualno awakening ne zanima me to. Zanima me šta si skrnavo radio, brate, na Kineskom zidu. Ne, onda ako hoćeš baš najskrnaviju scenu, McDonald's u Pekingu, ali brate, ovo je full centar Pekinga. Da. I kako će mene... Pričaj. Videli smo reklamu da imaju burgere, McDonald's burgere sa, da li je bilo sa ugljem ili sa kao squid mastilom, bla, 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 ali bio crni burger. Da. Ali sve je bilo crno, znači kompletno crno. I mi smo bili fazon, ajde idemo to da probamo. I mi uđemo tamo i kao, kad bilo koji lokal koji ima sanitarni čvor, mi odmah idemo prvo u kupatilo da se umiješ, opereš ruke malo, zato što kao ne znaš kada ćeš sledeći put moći da se malo dovedeš u red. I taj McDonald's u Pekingu u kojem smo mi bili, a ima ih mnogo, je bio na 3 sprata ili 4. Trećem spratu je WC. I mi odemo tamo i WC nema vrata. WC je samo kao hodnik u koji ulaziš, znaš. I nebitno, uđeš. Ulazi tamo i sad tamo su, u Kini su većina WC-a su čučavci. Prvi problem, nebitno. I onda skapiraš, vrata sa WC-a su sklonjena. Znači ti imaš ograđeno je, ali nema vrata. Ti vidiš lika kako opet full slav squat sa telefonom u ruci, kako radi svoj posao, situacija. Ali nije to najskrnavija stvar. Najskrnavija stvar što su pisoari u uglu nekako poređani, znaš, ono kao ima 10 komada, lupiću 10 i bilo ih je više. Poređano 10. Kao u L. Pa da, kao u L, ali opet nekako kao, zamisli 2 kvadrata koje se spajaju na ćoškove, otprilike. I ti uđeš u tu prostoriju, poluprostoriju gde je samo pisoar. Da. I oni uopšte ne ulaze tamo, oni samo stanu na taj najuži prolaz kad tamo i samo piše u direktnom smeru tih pisoara. I to je samo kao... Stanu na vrata i pišaju... Na prolaz, jasno. Na prolaz. Znači ti uđeš i samo... I to se... To stoliko smrdi. Znači niko ni ne dobace do pisoara. Niko se ni ne trudi da dobace do pisoara. Znači, pišaju samo kao u smeru pisoara. Ajde tako da kažem. Znači, da li ima odliv? Da li odlazi to? Ima odliv. Sve to ima odliv. Pa ne, mislim kao svako kupatilo ima odliv de facto, razumeš? I ovo nekako, mislim, sad nisam baš razmišljao, ali me interesuje sada, retrospektiv bih volio to da saznam, da li je taj deo podan onako blago pod uglom, pa da... Da, o tome pričam. Da, mene to jako interesuje. Ali u svakom slučaju, mi smo bili tamo, bili šokirani, zato što u suštini ti likovi su preferirali da se zguraju jedno pored drugog. Na prolazu. I da pišaju onako u istom smeru.
nego da samo Ali kao... pisoari su tu za pišanje. Da, bukvalno služe za to. I svako bi A imao... voliš što ima simboličnu svrhu, kao evo tu su, znaš možda šta- da ih gledate dok pišete u generalnom smeru. A pazi, znaš što je stvarno najjača scena? Svaki od njih imao onaj kao mint u njemu. Znači, toliko nisu korišćeni. Toliko nisu bili korišćeni. I ali generalno, kao, packing je ultra čist. Ja sam siguran da oni imaju ono kao 0.24 spremačku Neko ekipu. čisti to, da. Da, ali oni to državaju verovatno toliko dobro da ono kao zatvore na 2 minuta i to sve očiste i ovi krenu iz početka. Ali ta situacija da se ti kao poređaš pored tog lika i kao ono kao ugoraš se ti toliko da možeš onako da izvodiš. Da, ta Čekaj, scena. da li si pišao tamo? I apsolutno sam se u glavi između tih klikova i uradio isto identično stvar. Pa brate, when in Rome situacija, Jeste. znaš ono kao, baš ja sam dozeti da gacam u jedinim patikama koje imam tu do tamo i onda još onako kao da rizikujem da dođe neki lik sa impozantnim lazom i da me rokne. Apsolutno, u patike. isto Da, bih ne, uradio. to. Ali znaš ono kao, uradiš tu situaciju, u fazonu si kao, ja ne smem da osuđujem njih, ne smem, uradio sam istu stvar. To je kao ovaj, kako se zove onaj test, kad kao autoritet ti kaže kao pojačaj bol. Znam šta misliš, da. Znaš na koji test mislim, da. I sad svi mi volimo da mislimo da kao ne, autoritet ti kaže ubio ovog lika, ti si u fazonu, ne, ja neću, kao svi bismo okinuli na tom testu, zaboravio sam kako se zove, ali će se neko napišiti u komentarima jer ne znam kako se to zove, nebitno. Ja sam, bukvalno, dovoljno mi je bio taj prizor, taj odvratan prizor pišanja u smeru pisoara, da sam odmah uradio isto. I onda sam se okrenuo i kako sam izlazio, vidio sam te ograđene WC, čučavce, koji nemaju vrata, znači nisu otvorena vrata, nema vrata i u skoro svakom od njih čuči jedan lik, full slav squat, pete dole, a svi su oni ultra skupi, pazi, nemojte misliti da su to kao neki ono ljubiri, to je samo kao kulturološka je razlika, oni su svi na sebi imaju abnormalnu količinu para. I lik čuči, jer ako prebacio svoju Gucci torbicu preko ramena, ne znam da li je Gucci, ali nekad izgledalo kada je skupa torbica, kao prebacio Gucci torbicu preko leđa, čuči, full squat, jer lik džaga telefon i kenja. Da, baš sam čitao članak o tome da oni imaju taj specifičan način skvotovanja i da su toliko navikli svoje mišiće, svoje tetive, tako to da njima nula frke, da sede jako dugo, da bukvalno čuče jako dugo. Da. U tom, i da je baš specifično za Aziju, Jugoistočnu Aziju, tako te koji su navikli na čučavce da mogu jako dugo da čuče u tom jednom specifičnom položaju. Da. Ti razumiješ, ne bi ja blejao na telefonu, ja bi samo jednom razmišljao, to je daj Bože da mi kolena izdrže ovo, razumeš, dok čučim tamo. A mi bismo čučili vjerovatno, mislim kao sad razmišljam da sam morao da koristim taj već, ja bi čučao na prstima. Pa da, isto. Od prilike da bi imao kao full pokretljivost, ne znam kako to da kažem. I držao bi se za zidove. Nešto bi tako, lik je blejao. I njemu je to prisustvo, ono kao uništavanje tog prostora sa urinom. Zato što ima 3 zida, breaking the fourth wall se to kaže u umetnosti. Da, bukvalno to. Njemu nije ni najmanje smetalo. To što ovi likovi tamo ciljaju ka pisoarima, tomu ništa nije smetalo. No dosta o tome. Da ispričamo nešto mnogo lepše, kineski zid. Mi kad smo otišli od kineskog zida, mi smo mislili sad ćeš dobiti ono kao 100 metara sređenog, uređenog Disney World kineskog zida i to, bukvalno to dobiješ. Dobiješ ono što vidiš na razglednicama. Da. Ali, imali smo tu sreće da smo pročitali neposredno pre da ako ti se produžiš samo kao malo dalje od posljednjeg ograđenog tornja i ti preskočiš sa suprotne strane, dobro, to nije baš za preporučiti, ali kao ako si iole fizički sposoban, lagano ćeš to preskočiti. I mi smo došli do tog posljednjeg tornja i preskočili. I onda samo se menja. I onda više nije turistički zid. Sada je pravi zid koji oni nisu renovirali unazad. Pa, navodno, neke delove nisu renovirali nikada, ali onda vidiš da je taj deo u jednom delu drvo niknulo kroz ceo prokleti zid. Jasno. I onda nailaziš samo na upozorenja koje kažu više niste na sigurnom delu zida, ovo nije turistički deo zida, onda ono kao na engleskom kao ovo je najviša tačka kineskog zida, svaka vam čast, vratite se nazad i to su sve kao neke laži sa namjerom da se ograde, jer kao ako padneš sa bilo koje od te dve strane, onda kvalitete helikopter moraju odvlačiti odatle jer nema ništa u blizini. A dosta je visoko jer je na nekoj uzbrdici, na nekoj, ne znam, jako velik pad. Kapiram. U svakom slučaju, i sad mi smo nastavili tamo, imali smo određeno vreme, kao koje smo mogli da budemo tamo, i bili smo zonarimo koliko najdalje možemo da pešačimo za pola tog vremena i onda isto toliko se vratimo nazad.
I mi smo krenuli, to je počeo kao običan hajk. I u jednom trenutku smo samo skapirali da ovaj hajk je postao planinarenje. Jer kineski zid je u nekim delovima imao stepenice. I u toku godina te stepenice su erodirale do te mere da je to sada samo postao kao ravna kosina, ali bukvalno ravna kosina, iz koje raste drveće i tome slično, i ti se bukvalno grabiš za to. Zašto je strmo, zašto je pre bila stepenice. Da. I to je sad toliko strmo da ti moraš na prstima da se vučeš, da se popneš do tamo gore, i ti kad se popneš tamo gore, ti onda znaš da ti tamo se spuštaš ne znam, ko na crvenoj stazi na Kopaoniku fazan. Da. I ništa, i kao ideš i onda prolaziš kroz neki toranj koji je jako urušen, a imaju te svodove napravljeni pre ko zna koliko, renovirani pre ko zna koliko ispravka. I ti stvarno nisi siguran da će se to srušiti baš u tom trenutku. Da. Ako mogu da dam nekako poređenje otprilike, za većinu ljudi koji su bili, a skoro je svako bio, Smederevska tvrđava. Konkretno, oni tornjevi koji su onako jako sumnjivo pod uglom, koji gledaju na onom parkingu. Sad, ne znam da li si bio. Bio sam. Da. I u svakom slučaju, tamo je uvek najveći hlad. Ako dumneš malo jače od njih da će da... Pa tako je prilike situacija sa velikim delom kineskog zida. I sad situacija je što ima određena vrsta ili određeni broj ljudi ili nebitno, kao niš vrsta hajkera / backpackera, kampera, koji vole da pređu celom dužinom kineskog zida i da kampuju. Koliko kilometara otprilike? A nemam pojma, abnormalna količina. Mislim, Google. Da. Ne znam. Znam da je glupo. Uzao nam je ovo na telefonu, pa ne možemo googlovati. U svakom slučaju, scena je što ti nađeš na hajkere koji idu tim velikim distancama i ti vidiš da su oni jako opravljeni, uključujući i kao šlemove. Sad fore se što je to valjda jako ilegalno. I kada ti ideš tamo... Pogotovo kontom u Kini. Da. Za nešto što je njihov nacionalni simbol. Tako je. I mi smo jako vodili računa u fazonu da ne bude kao, vidi ovaj kamen je labavi, kao gurneš ga, tako nešto. Pazili smo na te scene. A nismo imali vremena baš da stignemo do onog dela koji je baš urušen, do te mere da ne možeš više pešačiti ili penjati se po njemu, koji više nije strukturalno stabilan, iako tako izgleda, ili obratno, nismo dotle stigli. Ne znam koliko stubova smo prošli, baš smo brojali, sam zaboravio, u svakom slučaju, ali ima ljudi koji to rade i koji eksplicitno kampuju na kineskom zidu, što mi je baš jako moćno. Da, to je baš cool. To je baš cool. A vi ste imali to predznanje o tome gde smete na kineski zid ili ne? Ili ste to išli na divljaka, da ste bili uzmano, ajmo tu? Ili ste znali za sve te priče pre? 90% ovog ovog putovanja je improvizovano u smislu da pokupiš neki deo informacije i zaboraviš i onda kad se nađeš na licu mesta budeš u fazonu kao aha. Jer kad su mi prošli taj, na primjer, znali smo da ima deo kineskog zida koji je sređen za turiste. Mislim, to je najlogičnija stvar. Da. Ali renovirati ceo taj zid, bukvalno od početka do kraja, to je... naravno, ne treba to da rade, to je nelogično. Samo pitam, da li si imao predznanje o tome da neki ljudi, da postoje ti delovi zida? Koji kampuju? Ne, znači da uopšte može tamo da se dođe na ta mesta zida koje su, tako reći, ilegalna. Pa ja sam kapirao da nije ograđeno. Ja sam kapirao samo kao pešač. Znači jeste bilo na divljaka. Bio si fazonu, ako može, odradit se. Da. Ne, toliko stvari je bilo u fazonu kao ako nas niko ne spreči, uradit ćemo. To je ta situacija. Jer uvek imaš jednu, posebno u Aziji, uvek imaš jedan monopol kart, get out of jail free card situacija, kad se predstavljaš samo kao glupi turista. To je stvarno, jako se puno možeš izvući na to. Jasno. Mi smo znali da tamo ne možeš ići, ali nismo znali da taj prolaz je skoro zabarikadiran, ali ti ako se popneš bukvalno sa strane, tu je otvoren kao prozor i sad jesi ti malo kao... Da, izmajmunišeš se, ali svako se i najmanje namere to radi. I mi kad smo prošli, nalazili smo na druge kao... bilo je drugih ljudi. Da, mislim manje, ali vidiš da su to ljudi koji su otprilike sličnog stava kao i mi, kao idemo tamo da nam baš neće dozvoliti, ali fore što kada ti prođeš taj deo, više nema redara, više nema policije, više nema nikog da vodi računa to. Mislim, dobro, to je opet mač sa dve oštice, jer kao kapiram da ljudi mogu da divljuju tamo i kao kradu kamenje sa zida ili ga uništavaju ili šta ti ja znam. Kakav ti je utisak kineskog zida? Predivan. Ali ne turistički deo. Mislim, turistički deo je impozantan, ali impozantan kao bilo kakva impozantna megalomanijačka građevina. Da. Ali taj deo zida, baš koji je oronuo, mi daje to
plus malo vibes koji sam dobio od Pripjata u Černobilu. Misliš u smislu priroda koja se... Koja je samo kao... Da. Brad, to je napravljeno od kamena i sam priroda samo rekla, vidi drvo. Da. I sam kao, drvo tamo raste. I ono kao... Da, ta dinamika prirode sa nešto što je čovek stvorio. Da, to je od svih putovanja na kojima sam bio i kao najjači utisak koji sam povukao, dobro, ovo zvuči jako kao ono, Jelena Đoković pomenat je, i upravo to, koliko u suštini majka prirode za sekund može da uzme sve nazad, znaš, kao taj moment. To je dosta cool, osjeća dosta nebitno, ali je dosta cool. To sam vidio na Kineskom zidu dosta evidentno, baš jako, i to mi se sviđa. Posle, šta smo posle radili? Pa posle smo išli za Mongoliju. Zašto, pošto smo se spustili iz Mongolije u Peking, tamo smo se našli sa mojim bratom i onda smo se vraćali nazad. Dobro, u Pekingu smo još bili kao dosta turisti, a i onda smo se vraćali nazad u Mongoliju. Da li ste u Mongoliji imali neki problem sa da nisu mogli da nađu Jugoslaviju u onom svom tefteru? Jeste. Tako nešto? To je zapravo, to sam prošli put zaboravio da pomenem, dobro si se setio, to je bila fora kada prelaziš granice, sećam se kako se zove Altan Bulag. Kad prelaziš iz Rusije u, kako se zove, Mongoliju, onda prelaziš Altan Bulag u jednom delu i onda je bila ta situacija da oni baš bukvalno kao imaju tefter, jedan džinovski tefter i sve onako zabeleženo, podvučeno markerima, dopisano i tako nešto. I mi dođemo... E-uprava. E-uprava, da. Znate, neće se žaliti na E-upravu nikad više, znaš, ono. I oni uzimaju naš pasoš i kao, ona situacija kao, šta? I kao, lista. Nemoj sad da, Gabrić, taj drug sa kojim sam putovao, Aleksandar Gabrić, shout out i za njega, poseban, jer on je bukvalno brains za cele ove priče, on je krenuo da se objašnjava sa njima, na engleskom, što oni ne znaju. Onda, srpski, ruski malo, oni ne znaju, ništa, ne može, razumeš. A njihova carina pridaje puške, razumeš, s ramena i samo nijem prebacim na drugo rame, tako da puška ono nalegne na grudi. Samo kao, joj, molim vas, nemojte me ubiti jer sam iz Srbije, kao, I tu krene tako neka panika, bla, i on nama otvara, razumeš, i pokazuje kao imena država i ide sve u fazonu, napisano po njihovom, i onda na kao engleskom, ali vidiš nekim slomljenim engleskom, ali nigde ne piše Srbija. I on bukvalno uzme i okrene na Y i ima Jugoslaviju. I on kao, this country doesn't exist anymore. I otvori kao kartu i pokaže kao partiji, pokaže kao Republika Srbije, tako pokaže. I lik u fazonu kao, ako sklopi, razumiješ, i nestane. I lik ode i vrati se nazad i dođe neki lik, znaš kao, bela košća, sav sređeno u fazonu, kao, ne, sve je u redu, kao, dajte, nešto, puknem pečat, uživajte u Mongoliji, kao, sve je super, kao, i samo da se pusti, samo ta scena. Liku samo kao, 20 godina nisu imali potrebe da se sad su bukvalno u fazonu, menjajte sve. Da, znači šta je ovo podrazumevalo? Neko je samo lepo uzeo onako korektor i prevukao Jugoslavija, okrenuo na drugu stranu i samo kao... I dodao Srbiju, onako slavio... Da. Što se kao dopisa Srbija? Da, dodao tamo kod se išao. Da, sad. Jedino mi interesuje da li ispuštamo kao i Hrvatsku i Bosnu i Makedoniju i slično. Pa kad dođu oni, onda će nigde. Ali oni će imati mnogo veći problem jer Jugoslavija je sada predsjedana. A da li su mogli da pročitaju, pošto oni imaju ćiriličnu azbuku zapravo Mongoliji? Da, oni su baš... Da li su mogli da pročitaju kao, razumeš me? Oni su mogli da uzmu moj telefon, google.com i da ukucaju Republika Srbija. Stvarno. Ti ne možeš da veruješ koliko je taj problem koji je trajao pola sata, a nas je čekao taj autobus koji nas prebacivao preko ove granice između Rusije i Mongolije, je nas čekao, pa je bilo naš kao to malo neke tenzije i sad taj lik koji je vodio put, on je urlao na nas, mi smo bili u fazonu nije do nas nego do ovog lika, taj lik urlao na njega i sad, znaš, ono klasična turistička situacija da niko nema pojma tačno šta se dešava i sad zašto onaj mim kao kasirka koja zna šifru za šta već, ta situacija se desila. Jer oni imaju kompjutere tamo, ja sam ukapiram, moj brat ga ne koristi jer ima svoj tefter, znaš. I on je listao, tražeći Srbije. Da, ta je neka situacija bila, u svakom slučaju. To je bilo kad se dolazi iz Rusije u Mongoliju, a sad se dolazi iz Kine u Mongoliju. Da, znači mi smo u suštini kao morali da prođemo Mongoliju, onda smo se vraćali nazad. Vraćali smo se nazad i onda smo se zadržali malo duže vratili smo se onda smo se sadržali malo duže u Mongoliji. Fora je bila što ja sam zbog tog
smeštaja, -10, ne možeš zatvoriti vrata i tako dalje. Ja sam se malo prehladio i sad opet ponovio sam to verovatno. Ja sad stvarno ne znam šta sam ispričao prošli put što je ko izbrisao. Nije bitno ko je izbrisao. Nije bitno ko je izbrisao. Da, sam kao nebitan lik. Nebitno. Da. Tako da možda se ponavljam ponovo, ja se stvarno izvinjavam, ali opet i star sam čovjek, tako da staračka demencija već počinje da utiče. Ja nemam slezinu, stoga sam jako osjetljiv na bakterijske infekcije, sve vrste infekcije, ali generalno upala pluća meni je realno veliki problem. I ako postoji mogućnost da dobijem upalu pluća, onda postoji mogućnost da mi kao, rip. Da. U svakom slučaju, dobro, uopšte nije toliko ozbiljno, ali opet želiš da izbegneš upalu pluća u svakom trenutku. Kad smo se mi vratili iz Kine, ja sam imao blagu temperaturu i pride, jako sam puno kašljao i nešto iskašljava i sada u fazonu, naš mozak ti automatski ode u to kao WebMD moment, kao aha, ok, ja umirem, scena, ja sam se pomirio sa tim da ja sam kao gotov. I mi stižemo u Ulaanbaatar i sad mi smo 2 puta bili na istom mestu, samo kao kad smo prolazili, kad smo se vraćali, odšli smo u isti smeštaj, taj konak što drže 3 ženice kojima, ako se dobro sećam priče, ali sad ovo je iz druge ruke jednih od turista koji su tamo bili, oni su imali tu neku kao veliku kuću, bila neka kao dobra porodica, nešto radili sa konjima, šta ti ja znam, i cela muška strana porodice je umrla. A, stvarno? I ostala samo ženska, znači baba, mama i ćerka, i oni su to, mislim, to nije velika i manja, samo kao malo veća kuća, pretvorili u kao Airbnb scena i kao tako se oni izdržavaju sada. Ali pride 5 evra u centru Ulaanbaatara. No, nebitno, kao, jako dobri ljudi. I to svima kažem kad me neko pita, a nije kao da me iko išta pita, kao da ispada kao, da, ne pita me niko, ali za oba puta kad su me pitali koji narodi su mi bili kao najdrži, najsimpatičniji i tome slično, uvek kažem svi mongolski narodi, uključujući i ruske, Burijete do Mongoli. Da, kao ti tatarski narodi, ne znam. A pa Tatari u Kazanju, oni su mnogo više Rusi nego, ali kao oni nisu, kada, to više tu, kada već prođeš Kazahstan, onda, mislim, Kazahstan na desno, da tako kažem, onda počneš da susrećeš te kao ruski mongolski narod, počevši, mislim, od Irkutska, Bajkalsko jezero, mislim i Burijat, jel? No, šta je bila scena onda kad smo stigli nazad u Ulaanbaatar, ja sam kašljao, imao sam temperaturu i tome slično, ja sam zakazao u toj nekoj internacionalnoj klinici što su oni tamo imali pregled, ali jedan doktor koji je mogao da me primi kao hitno je mogao da me primi sutradan, šta ti ja znam, i ja taj jedan dan sam bio u fazonu, ja ostajem sada ovde, ja ću da blejem u tom smeštaju i ne radim ništa. A Gabrić i Filip, brat i drug, su otišli da žive sa jednom da prenoće jedno veče u jurtama, u gerovima, te jedne porodice, pošto je dalje trajalo taj festival Belog meseca, Cagansar, tada oni te darivaju sa poklonima, daju ti novac, bukvalno rade sve dobro što mogu da rade, što više dobrog učinu u tom jednom danu, ne u tom jednom periodu, toliko će im se vratiti do kraja godine. Stoga, nasumična osoba će biti pristojna prema tebi, svako će te nuditi hranom, pozivati kući i u lokalima, čak i u lokalima. Jako lep gest. I sad ta porodica je ponudila da ako oni hoće da iskuse to i imali su taj neki kao dodatni ger ili jurta, sad kao ima tu diskutabilno kako se zove, mislim da ger zapravo pravilan izraz, nebitno. Oni valjda imaju ćerku sa posebnim potrebama. I ta ćerka ima svoj ger i oni su nju stavili sa sobom u ger i njima su dali njen da imaju svoj, da, jako lep gest od njih kao uživali su koliko možeš uživati na -20 na planinama na obodu Ulaanbaatara. Jako su se iscimali oko njih, i dalje love sa sokolovima, imaju konje sa kojima, mislim, koji su im bukvalno prevozno sredstvo, pošto u Mongoliji i dalje kao konji su i dalje, mislim, jasno, kako da kažem, deo života. No, ja sam taj deo sve propustio, ja sam to vidio samo na slikama.
to je većinom sam vidio na slikama, ali nisam mogu da proživim taj jedan mali deo. No je bitno, ja sam za to vreme bio u tom smeštaju. Sada bi je scena što ta baba, najstarija od te 3 koje drže taj smeštaj, ona zna ruski. Sad, ruski i srpski, ako vodiš račun, ako pričaš polako, ti ćeš moći da se iznabadaš, snađeš se. Sad, ona dobro zna ruski. I ona mene pita šta, ja njoj objasnim i kao kašljem i kao temperatura i tome slično. I sad ona kao, jako je žao, jako to, sad ću ja tebi napraviti nešto da jedeš, znaš, kao sad će ti da, ja u fazonu kao, super, ne moram sad ovako sa temperaturom da se cimam do prvog supermarketa da kupim šta god da jedem, ona će mi napraviti nešto, a u suštini kao mongolska hrana je 90% kuvano meso i mleko. I mleko u svim oblicima, kamenje mleko, fermentirano kobilje mleko, ovčje mleko, ne znam, sve vrste mleka, slatki jogurt, supa od mleka, meso kuvano u mleku, svašta nešto imaju i ništa ne sole. A da li imaju neki slani čaj, kao neki čaj, to isto postoji? Sad imaš supu od mleka i imaš taj čaj od mleka. Taj čaj od mleka, on dosta često sebi ima i meso. Tako da ljudi brkaju ta dva, valjda. Ja ne znam da li ima neke velike razlike između njih, ali da. Šta više, da, jako dobra scena, ima da se kupi to kao 3 u 1. Stvarno? Da, ima malo dehidrano meso. A to fermentisano kao bilje mleko, da li je to fermentisano kao kefir, kao 0,5 ili fermentisano ozbiljnije, u smislu kao alkoholno? Kao sajder. Ajrag, ne, ili tako nešto, nemam pojma. Nemam pojma, ali vuče malo na sajder. Aha, znači jače, bukvalno kao alkoholno piće. Da, jeste alkoholno piće. Sad, znaš, ne bi se izubio ko budala od vinjaka, kao ispod mosta, od toga, ali ako popiješ na prazan stomak pola litru toga, apsolutno ćeš osjetiti. Da, kapiram. Ali ukus ti je, zamisli kao razvodnjeno mleko i da staviš malo alkohola, vodke u njega. Jasno. Da. Nije najfinija stvar, ali kao nije ni najgora stvar. Imaju neke malo kolače koji se namjerno prave od pokvarenog mleka. A čuo sam za to. Ne znam zaboravio sam kako se to zove, ali to je valjda kao... Ugrušci neki. Da. To je curds na engleskom. Da. Tako se na engleskom zove. Ne znam kako bi to bilo. Ima neko specijalno ime, a stvar kod toga jeste što ili možeš da ih jedeš, ne da ti se sviđaju, ili možeš da ih jedeš, ili te teraju na peglu odmah. I to je otprilike kao... Tipa, ja sam mogao to da jedem i bio sam u fazonu, kao, pa nije mi fino, ali kao, bože moj, kao, ja sam mnogo gore stvari. A Gabrić je imao tu situaciju, znaš, tako. A Filip onako gleda njega i nije uzeo zalogaj i samo kao, znaš, onako izme najmanje mogući grizi, kao, ne dolazi u obzir. Znači, kao, toliko je preintenzivan ukus pokvarenog mleka, da te samo kao tera odmah na peglu. A stvar je što to stoji na otvorenom, praktično odmah pored vrata i ja mislim da je to deo tog Cagan Sar festivala, tog belog meseca, da kada ti uđeš, odmah krenu da ti daju stvari. I pored ima jedna velika činija sa jednim od tih mleka, fermentiranih kobilje mleka. Ja mislim da je fermentirano kobilje mleko baš. Jeste, ja mislim da jeste. I odmah ti nude. Znači ti odmah sa vrata krećeš to da piješ. Da, još jedna jako dobra stvar, da smeštaj za jednu osobu tamo koje stoje 5 evra. Mi kad smo došli, oni su nam poklonili čokoladu i poklonili su nam pare i poklonili su nam hranu. Dali su nam hranu. Zbog tog festivala? Da, zbog toga. Ali taj smeštaj koji živi od toga. Oni tebi daju pare. Mi smo onda sračunali, oni su, kada ti podvučeš tih 5 evra, oni su u minusu bili jer su nas ugostili. Jer kao ta čokolada i ta količina novca i bukvalno čaša vode, razumeš, i oni su prebacili tih 5 evra. Mislim, mi smo im osvili, gledaš da ostaješ bakšiš u svakom hostelu gdje si bio. To je stvarno i ispod jastuka ostaviš ako ti spremaju posteljinu dok si tamo. Znaš, kao ima tih tako nekih malih bonton momenata što kao radiš. Njima smo ostavili baš kao ozbiljan bakšiš jer se sve abnormalno iscimali i bili su u minusu jer su nam svaki dan darovali stvari. Svaki dan čokolade, svaki dan hrana, svaki dan novac. Mi nismo znali... Znači to nije jednokratno bilo, svaki dan ste bili novac. Pa mi smo bili tamo, sad ću lupiti 4-5 dana i svaki put kad bi oni nas sreli, oni bi nas darovali. I kao random, kako se zove, Mongoli će te
pozivati u svoju kuću. Što Stvarno? Da. Mislim, ako si dovoljno blizak da razgovaraš sa njima. Da. Imali smo sreću da smo upoznali jednog momka koji je polu Kinez, polu Austrijanac, da, i on u Ulan Bataru radi master za, ne znam šta, prečišćavanje vazduha, zato što je vazduh užasno zagađen u Ulan Bataru, zato što je, zato što je zbog tog kao planinskog venca nema... U kotlini su. Da. I mi smo njega upoznali, on je bio upoznali samo kao, neće se ljutiti na vas ako im ne date ništa, ali kao, nemojte biti jadni, kao dajte im nešto, znaš. I nebitno, sad kao, razvezao sam se tu u par priča, ovo ću završiti relativno brzo, scena je bila, otišli smo u najveći supermarket koji smo našli i našli smo Pionir čokoladu. Stvarno? Pionir čokoladu. Subotičku? Da, i to ne kao jedna, ne kao, ovo je cijeli rafovi. Izvozimo, aha. I sve, ima se, brate. Ima se. Brate. I mi smo kupili gomilu, ali baš kao gomilu, i onda smo im došli onako kao sa džakom čokoladi, kao u zonu. Tako, i onda smo im kao, tamo smo stavili novca. A jeste im rekli da je to iz naše? Jesme, da, iz naše, znaš, kao our hometown, kao domaći gorod, da kao pokušamo da objasnim, to žešće im fuzonu, kao jako su bili srećni u suštini. Jer više su bili srećni jer smo mi skapirali tradiciju to, bez toga da nam oni kažu kako to šljaka, da. Da se vratim nazad na situaciju, sad ja sam bio bolestan i ja sada sedim i čačkam telefon i sad ta stara ženica meni objasni, sad će ona meni da objasni nešto, da ja pojedem, da dođem sebi malo. I ja sam bio u fazonu, dobro, šta god, daj mi kuvano ovčje meso, šta god, nije bitno, kad daj mi kobilje mleko da pijem, napijem, samo kao da dočekam sutra, znam da ću dobiti antibiotike, bit će mi sve okej. I ona tu otvara neke zamrzivač, izvlači nešto, vidim seva satara, vidim nož, vidim lonci, znaš, kao, i vidim da se sprema nešto ozbiljno i sad meni bedak jer kao nemam puno apetita, bolestan sam i ne želim da se ova stara žena toliko cima oko mene, jer kao, ja sam jedan od tipa 10 ljudi u tom smeštaju, samo igrom slučaja, ovi svi nisu bolesni, pa mogu da idu okolo, a ja moram da blame sad tu. I onda to tu kuva i to traje, i u jednom trenutku ona meni dođe, ona mi predstavi tanjir, a sad znaš ono kao kada baba iznese svečani tanjir koji je dobila kad se penzionisala u severu. Jeste, krištalj za dobre goste. Tako je. I onda meni dana ono kao lepom tanjiru, tanko neko isečeno jako bledo meso, vidi se da nula začinjena tamo, ali nema veze, i onako kao i tanko isečena, blago kuvana šargarepa, tako nekako izređeno, to mi stavi i čaša mleka. Ja sam bio u fazonu, hvala puno, jako sam gladan, jedva sam čekao kao malo dedim i on kao, samo ti jedi, znaš, kao što sve dobre bake, kao samo ti jedi sad. I sad ja jedim i u fazonu kao, ovo baš neće, brate. I sad gledam kada imate neki kajš možda? Da, nešto malo lakše za sražvak. I sad svaki put kad ona ne gleda, ja onako napnem ga malo, čisto da ga presečem toliko da ga mogu progutati jer ga nisam mogu sažvakati. Onda sam ga samo kao Jasno. Gutao sam kao kokoška otprilike, znaš. I nebitno, ja to jedem i u fazonu sam kao, pa nije mi fino, šta god da mi je napravila, sigurno sam da je okej. I pojedem ja to sve i ono kao, hoćeš još, ja kao, ne mogu, sit sam, bla, bla, bla. Dolazi jedan od Francuza koji je isto tamo u smeštaju, koji zna ruski. I kako je on došao, on kao pita mene, kao, kako si, pošto zna i engleski, kao, kako si, ja kao, dobro sam, tamo slično. I ta bakica ponudi njega, kao, pretpostavit ću sada, kao, ostalo je malo više ovoga, da li želiš, i on se zainteresuje kao je lokalna hrana, tako nešto, kao džabe, da, može. Tako šta je? I onda krenuo mu objašnjava šta je, on kao, nije. I sam kao, ne. I ja ono kao, kao frka, kao šta se dešava, i ja njega pitam kao šta je to bilo, i kao, ti si to pojeo? I onako vidi tanjir, onako ispred mene, kao, to je bio kuvani konjski želudac. I ja kao, ekstra. A baba me gleda kao, a ja njoj, joj, ne. I znači ona scena kao sediš i u fazonu sam, onako kao, ono je bila tekstura, ono kada ga meljem između zuba i ono kao ostati malo između zuba, malo konjskog želuca i tome slično. I samo kao, nije mi dobro, a ujedno kao, joj, ne mogu sada da bacim peglu na sve ovo. I samo kao, loša scena, a ja se sve vreme zahvaljujem to ženi, ali nije mi dobro. Znači si bolestan na sve to. Da. A baš onako drma temperatura, da te boli glava od vrata na gore, znaš.
I taj Francuz priča nešto sa njom i sad ona pokazuje na mene i sve vreme pokazuje na mene kao u fazonu, kao loše mi je, nešto tako objašnjava. I ja se tu isključim, onako zujem i u ušima, prilike. I scena je bila da kasnije mi je on ispričao je Gabriću, Filipu i meni da situacija je tako da mongolski narod, istorija sa njima i sa konjima je poznata u suštini. I oni doživljavaju da želudac konja je otprilike kao motor u autu. I da ako ti moraš da ozdraviš, ako ti moraš da ojačaš, da se okrepiš, ti moraš da pojedeš to. To je kao snaga. To je kao najhranjivija stvar što možeš pojedeš. Mislim, ja ne znam šta je nutritivna vrednost konjskog želuca, ali sumnjam u tu teoriju. Aj, samo ću tako reći, u svakom slučaju. Ali sam shvatio jednu stvar. Ako je u njihovoj kulturi, ako je u njenom shvatanju, činjenica da je konjski želudac nešto kao, ne delikates, nego nešto što ima magične svojstva. I ona je to potrošila na mene. Koliko je meni ta žena draga. Jeste, stvarno slatko. Ja ne smijem da bacim peglu sad. Apsolutno. Da motor ovog konja završi već sa šolje. Interesantno je zapravo, pošto oni nisu kao mediteranski narod ili nešto slično, kako oni nemaju zapravo začina, razumeš? Od čega, mislim, oni su u pustari, razumeš? Znači, ti praviš začin, ti praviš intenzivniji ukus tako što doziriš nešto pokvari. To ti je jedini način. Ti imaš tamo krtole, imaš konje, imaš mrmote koje jedu, razumeš, i tako te gluposti, razumeš. Ali kapiraš od čega da oni imaju začine? Oni mora da im trune nešto da bi dobili bilo kakav intenzitet ukusa, razumeš. Brate, to je baš specifična situacija za sve te narode tamo. Pa, brate, ja bi stigao do Balkana, razumeš, u potrezi za jednim obrokom, razumeš. Ne bi ja stao tu. Aj dalje. Ajmo još malo McDonald's i tu. I onda si ozdravio, pretpostavljam. Da, to je isto bilo dobra priča, kao nakon svega toga, otišao sam da spavam, ovi su se vratili nazad, sve samo krenulo da se dešava dalje i ja sam otišao u tu internacionalnu kliniku. Da. Čim sam im ispričao, nemam slezinu, kašljem, tome slično, objasnim mi da ih nemam upalo pluća, snimili su im pluća mi izgledaju okej, kašljem zato što je zagađen vazduh u Pekingu, zagađen vazduh u Ulaanbaataru, kod nas nije. Zato ja to kao iskašljavam toliko da se ne brinem, dobio sam antibiotike, sve će biti u redu, kao moglo bi mi se razviti upalo pluća, ali sad nemam upalo pluća, u svakom slučaju popio ovo, bit će sve okej, dao mi još neke lekove, bukvalno jako su me dobro tretirali, baš bukvalno kao možda najlepša bolnica u kojoj sam ikad bio, to je klinika u kojoj sam ikad bio, jer kapiram da se cimaju samo za strance, nebitno. I kad sam se vratio nazad, u roku od jednog dana ja sam već bio skroz okej. Prošla temperatura, sve je prošlo, sve je super. Mi smo bili tamo još jedan dan, obilazili smo Dacane, to su ti njihovi manastirski kompleksi, budistički / animistički budistički kompleksi u okolini Ulaanbaatara i tako dalje. I onda smo poslednji dan, onda smo im poklonjali tu čokoladu i tako dalje, ali mi dolazi ta bakica kod mene, onako kao, blago, napevčeno, kao, osjećaš se bolje? Ja sam onako podsjećao po stomaku, kao, da, kao to. Od kad sam pojao, odmah mi je super. Odmah, kao, mnogo sam jači bio, kao, toga. I ona sva ponosna, razumeš, sva ponosna. Ovo je super. Da, jako je bilo dobro, kao, baš sam gledao sam da je hajpuje malo i ona je bila baš kao srećena, kao spasila me, znaš. Mislim, u neku ruku, to je jedini obrok koji sam ja pojao tada izuzev, kao nekih čokoladica fazon, tako da jeste mi pomogla de facto, nije me izlečila, ali kao, ona u svojoj duši ima taj moment da je ona spasila mene, znaš, kao sigurno smrti moment, jako mi je to dobro. Tad smo otišli nazad iz Mongolije, gore ka opet u Rusiju, ali ovog puta sa, ja konačno ne govorim istočno i zapadna strana, nego leva i desna strana. Dobro, istočno. Da, ne, ovog puta smo išli na zapadnu. Da, jer mi smo iz Japana kad smo se vraćali smo se ka Bajkalskom jezeru u Burjatiji, konkretno u Ulan-Ude, a sada smo dolazili iz Mongolije sa druge strane Bajkalskog jezera. Sad, Bajkalsko jezero, to sam verovatno pomenuo, opet, ne znam, nije bitno, je najveće slatkovodno jezero po zapremi na planeti Zemlji. Ne po kao obimu, nego po onog... Da, ima najviše vode, apsolutno. I ako sam ja dobro razumeo, 6 meseci u godinu ono je zaleđeno. I u cik zime led je toliko debeo da dok su gradili Transsibirsku železnicu, šine su išle preko leda. Toliko je bio debeo led. I mi smo sada došli sa
sa naše leve strane, odnosno došli smo sa zapadne strane Bajkalskog jezera kroz Irkutsk u to jedno mesto odmah na obali, da bi mi otišli na Bajkalsko jezero. Sad ti kad odeš na Bajkalsko jezero, mislim, prvo je glavno Irkutsk, Hida. Jako Hida. To je ono, kad zamisliš Rusiju i kad zamisliš Sibir, zamisliš Irkutsk. Da. To ti je to. To ti je ta scena. I Ulan Ude isto, ali tamo ćeš vidjeti mnogo više mongolskih naroda, pa ti onda nekako kao, i zašto se zove Ulan Ude, neko ti daje, odaje ti daje kao, da, ali ovde baš ono kao vidiš klasične Ruse koje se pesniče na autobuskim stanicama i slično. Onda smo otišli tamo i otišli smo na to jezero i ja sad ne mogu da opišem to. Ima, da prekinem samo i da uradim malo digresiju. Nekoliko ljudi mi je pisalo preko Instagrama da bi bilo jako dobro da ubacimo slike o ovim stvarima koje pišemo, ali s obzirom da lik u produkciji je bukvalno obrisao celo naše gostovanje prošli put, ja ne mogu da očekujem od njega da on uradi nešto toliko iscimljivo. Šalim se, pa je dobar slik. Sad možete na Instagramu imaš. Sad sam stavio, sve sam u highlightu stavio na Instagramu, možete vidjeti sve ovo o čemu pričam, možete vidjeti na mom Instagramu highlightu, ima Nemanja Bogdanov, naćete mi kao. U svakom slučaju, onda kad smo otišli na Bajkalsko jezero, bila je ta situacija, sam nosio neadekvatnu obuću, sa razlogom, jer mi smo u jednom trenutku smo morali da budemo u Sibiru, a u drugom u Tokiju. Razlika u temperaturi 30 stepeni. Ja sam morao da nosim neku obuću koja bi trebala da ima sposobnost i mogućnost da se adaptira na obe temperature. Nemanja, nosio si makserice. Nosio sam jebene makserice, a moram da dodam tu stvar da sam imao makserice i nisam imao para da kupim neke ultra skupe patike, kao da sad napiljem nešto pretjerano, no nebitno. Bio izgasiran na Bajkalskom jezeru. Da, jako sam bio izgasiran, ali pusti, jako sam lepo podmazao tu celu priču da ne ispadne kao da sam seljačan i samo si me spustio odmah da seljačan. Što je istina, jesam. Kao, to ti je što ti je. Da, i uradio sam jako pametnu stvar. Znaš, ono kao, šta je najlogičnija stvar kada je hladno? Obuci vojne čarape, jel da? Ja sam navukao vojne čarape ispod makserica. Makserice koje imaju mrežu do prstiju. I sad ti lepo toko točkaraš po zaleđenom Bajkalskom jezeru. Nije toliko hladno, nema vetar, sve je super, sneg ti ušao u patike. Nije bitno, ispod nule, neće se otopiti, to se otopi, okej, sad malo hladno. Taj sneg se otopi, ušao u vojne čarape su sada mokre, u redu, zalazi sunce. Dolazi prevoz, vidi, ja mislim da nam je ono prevoz, ona tačka u daljini. Joj. I samo onako kao kreće da pada mrak i ti skapiraš da tvoje vojne čarape skroz mokre, i prevoz naredni je za sat vremena. I samo u fazonu kao, ja neću umreti, ja ću ostati bez prsta, ja ću bukvalno ono kao, morat ću nosim patike broj 36 i neće mi Da li ti je taj utisak zaista? Da li ti toliko bilo hladno? Generalno, konstantno mi je bilo hladno. Da si imao taj utisak kao frka? Ne, kao frostbite, razumeš, da si u fazonu kao promrzli neće. Ne znam koliko je hipohondrija, koliko sam generalno strah i anksioznost bila faktor, ali kada sam ja u jednom trenutku sam kao seo, skinuo patiku i onda sam teo da vidim da li bolje da skinem tu vojnu čarapu, ne, ta vojna čarapa je bila namočena, a moji prsti, kada sam ja njih savio, onako ručno, nisu reagovali, u smislu nisam ih osetio više. Da. I onda sam bio u fazonu kao, ovo možda ne vodi promrzlinama, ali u životu mi prsti nisu bili ovako sleđeni. Ja sam bio u fazonu kao ništa, sad samo moram da cupkam okolo, skakućem da kao... A vidio sam nisam jedini koji to radi, bilo je kao i drugih ljudi koji to radi, i lokalaca koji samo kao konstantno se nekako kreću, iako su nosili bolju obuću. Ali da, tad sam mislio da sam ostao bez prsti, jer kao... Ali ne... Delom zato što sam imao neadekvatnu opremu. Ne možeš ići u maksericama. Ne možeš ići u maksericama? Jebi se. Da, u svakom slučaju, bolji idi u adekvatnijoj obući u Sibir. Izuzev toga, sve je bilo okej, čim sam ušao u taj prevoz, ja se odmah izuva. Da, bio sam onaj turista koji je bukvalno ulazi unutra i izuva se, ali stopala, razumeš, i prebacimo u turski, sedi kao držim svoje prste. Sad to nije hladno kad pričaš. Ali, mislim, to je bilo kao moment da ću možda ostati bez prstiju, pa da ću imati onako, da će mi pola stopala otići, imat ću papke neke i nositi broj 36. Kako bi smiješno izgledao.
A kako je Bajkalsko jezero? Zamisli bukvalno drugu planetu koja je skroz bela. Ti gde god da gledaš, napadalo je malo snega koji vetar generalno skloni sa tog leda koji je uglačan. Skroz uglačan. Ali napadalo je toliko da ti kao, gde god da gledaš samo je beli horizont. I toliko je veliko to jezero da se, znaš kao, samo nekim delovima, horizont i ta belina se spajaju i ti samo vidiš belo i ništa. Bila je situacija kad se kao magla neka krenula spuštati i to je bila, onda se vidljivost krene smenjivati i ti samo kao imaš osjećaj da se to sužava i samo kao to više nije planeta Zemlja. Da, ti, prošle pored nas jedan lik, to isto bilo jako istripovano. Mrkli, mislim, ono kao kreće ta magla, vidljivost je kratka i mi se to naš kao zezačimo nešto, znamo u kom smeru trebamo ići nazad, bla. I jedno ti vidiš tog nekog Michelin Man lika kako dolazi iz magle i prolazi pored nas i ono se jako čudno spravo. Kao gega se. I on onako kao zatečen si, ali kao diskulira kao pretvori se kao da znaš, pretvori se kao da nisi glupi turista u maksericama na Bajkalskom jezeru. I dođe taj neki lik koji je obučen u toj nekoj odeći koja je očito namenjena za hladnoću, Sibir, Bajkalsko jezero, jer je to bukvalno kapuljača ovo lika. Da. A u isto vreme njegovo lice je ljubičasto, ali kao toliko naviknuto na te temperature, njegov faca je ljubičasta. I on nosi ručnu burgiju, kao onaj auger drill. A on peca tamo. On peca. I on dođe i ono kao izbuši, a to je zapremio te burgije ogromno. I on samo prolazi pored nas i kao taj pogled, ono, kao mrš sa mog jezera. I prokleti nebitni ljudi. I sam je prošao pored nas i ono kao nestao, otišao u legendu. Kao to je česta pojava, samo kao mi nismo imali pojma o tome, kao ili dođe kao i peca izbuši 50 metara leda fazom, mislim lupno ne znam koliko. Sigurno sam da ima neko mesto koje on održava. Posle toga, dobro, to je bio Irkutsk i onda smo išli, čekaj da prevenim film, onda smo išli Irkutsk i produžili smo ka Kazanju. To je već bilo kad smo kao privodili put kraju i onda smo otišli u Kazanj. To je predominantno muslimanski grad unutar Rusije, sad oni imaju prelepe džamije, sad, znaš, ono kao, većina arhitektura džamije je generalno lepa, jer oni kao, sad ne razumem sve, ali znaš da kao oni nemaju ikone. Nemaju ikone, imaju geometrijsko. Tako je, da. I sve je ono kao toliko geometrijski, kao što kažeš, prezio tipa krov, su neki plavi crepovi koji su toliko savršeni, uklopljeni, da mi daju metar toga da moram da napravim, ja ne bi znao to da urim. Oni su napravili taj se. I Kazanjski Kremlj isto je ono preogroman, prenapucan, isto kao i Moskovski Kremlj. Možeš da uđeš tamo, jako su otvoreni su ka turistima, otvoreni su činjenici da smo debili, i naravno sprovešćete tamo sve, mislim ono kao, u svakoj džami u kojoj sam ja bio, kao i u crkvi, ako dođeš nepropisno obučen, skrenut će ti pažnju i daće ti nešto, ali opet mi smo bili skroz ono kao pokriveni, samo su bili ono kao, molim vas izujte se, znaš, ono kao i ta scena, jedno su nam objašnjavali nešto na ruskom i mi sve kao da, pola nismo razumeli, ali kao, jako su se iscimali oko nas opet teških randoma. Kazanj je jedan od gradova u Rusiji koji mi je kao njihov metro, na primjer, pošto im je valjda kao mali metro, je valjda identičan kakav je bio kad je napravljen. I ti kad se spustiš dole, on ima mozaik, tako neko napravljen. Zamisli, opet Verdansk. Možda, znači kao tako neka scena, ali kao, ne znam, baš ultra očuvan, nema grafita, nema postera, nema ništa. Izgleda stvarno kao komad sovjetske istorije koji dalje živi. I ti metroji su identični kao što su bili tada. I posle toga smo otišli u Moskvu. A sad Moskva ti je, kako da ti objasnim, megalomanijački san. I to je tamo, to je tamo toliko napucano, to je tamo sve takav hardcore, tamo beskućnici spavaju na -10 bez ikakvog problema na ulici i tako dalje. Ljudi se tuku na svakom ćošku, jako je cool, znaš, mislim, baš kada zamisliš Rusiju, to je Moskva, znaš. I onda kada odeš tipa, ne znam, dobro, Crveni trg, možda da vidiš postiš Lenjina. Lenin je bio mali, jebote. Da. Da, ja nisam da, kao, bilo je malo neprijatno.
Pekenju. Pekenju. Da, u svakom slučaju to i onda obilaziš kao grobove kao dođeš, pošto kako je Lenjinov mauzolej iza se nalazi, zborio sam kako se zove na ruskom to kao, ali kao nazovemo to alejom velikani, kao tamo su Stalin je tamo. Moram da naglasim, Juri Gagarin su tamo sahranjeni, kao svi ti grobovi su svi heroji naroda, heroji Sovjetskog saveza, znamenite ličnosti, naučnici, šta ti ja znam. Svako od njih je imao svežu ružu, makar jednu svežu ružu na svom grobu. Juri Gagarin je imao mnogo svežih ruža na svom grobu. A Stalin je imao brdo. Da. Znači, nije bilo u fazonu... Stara ljubav zaborava nema. Da, ali kao... Bio sam malo u fazonu kao... Mislim, kao stvarno neću ja sigurno vama govoriti kako kao vi tumačite svoju istoriju. Ja samo hoću da čujem vašu verziju. Da. Šta se tu desilo. Jer moja malo... Da. Pošto su... Kod Kazanja je valjda bio jedan gulag koji su istrebili. Nema ne traga da je taj gulag tamo bio, ali su postavili ploču, tu je tad i tad toliko ljudi umrlo, kao u toku trajanja staljinističkog terora nad tako dalje. Znači, kao priznaje se nekako da se desilo, mislim, kao sami sebi priznaju da se to desilo, ali narod je dalje u fazonu kao... Priznaju to još od Hruščova. Hruščov je odmah posle krenuo da bude u fazonu, mislim, polako. Ali, kao, mislim, to je, ajde kažem, na nekako... u smislu, kao, ne javnog mnjenja, nego javnog stava. Da, svestan sam. Javan stav će biti za Ministarstvo spoljašnjih poslova, a javno mnjenje će da stavi ružu na grob. Da. Ali... Tamo ste bili na grobu Ivana Groznog, jel da je bio onaj incident? Dobro što se setio. Ja sam zaboravio to. Kako su mi to dobro. Mislim, konstantno ispada kada se sprdam na Kinu i na Kineza, ali meni su stvarno oni kao jedno od omiljenih država, obožavam Kinu, jedno čekam da opet odem u Kinu, ali kao scene sa njima su baš najjače scene, a ljudi misle da ih samo konstantno perem. Ja mislim da se mesto da je Ivan Grozni sahranjen je, da li je to crkva Arhanđela Mihajla, ne znam, ali se nalazi u kompleksu unutar, kako se zove, Kremlja, ogromni tome slično, i tamo se nalazi i car Zvono i car Puška, ne znam, dobro sad ti znaš, ali kao car Puška je zapravo top i 2 su bile izlivene u toku istorije i samo je jedan korišćen u kako se zove, u Permu, ja mislim. I ispaljeni, to đule koje je od veličine kola je samo kao promenilo krajolik svega što je kao razno iskopalo raku koje je valjda i dalje tamo i pride se samo uništilo. Druga verzija toga koja nije korišćena i dalje stoji tamo u Kremlju i to trebate pogledati, to je više od čoveka, to je ogroman propust i top. Dok je car Zvono bilo džinovsko zvono koje je palo napuklo, ali to zvono je toliko veliko da bi skromna osoba mogla da živi u njemu. Imaš jedno veliko zvono u Subotici. Da. Zove se Prčićevo zvono. Čisto znaš. Ima. Stvarno istina. Nastavi, izvini. Da, to look it up. Bila je scena što svi hoće da vide grob Ivana Groznog. Ja sad fora što ti ne možeš da vidiš grob Ivana Groznog jer on se nalazi sa druge strane zida, jer kao imaš taj jedan zid, iza je Ivan Grozni, ispred je njegov sin. Sad ne znam da li je isti onaj sin. Onaj sin sa Repinove slike gde ga drži onako tužno, pošto ga je ubio skeptrom. Uvijek zamišljam ga skeptrom, nekako zvekno. Bonk. Da ga je bonkovao, bukvalno. Da. Pitam se kako je bilo i da li je bilo zaista. To mi je najlepša slika. Ta Repinova slika je fantastična. Da. Ilja se zove? Ilja Repin, da. Ja najviše volim one njegove tegljače na Volgi. To je njegova neomeljena, ali da, ta isto prava. Kako ljudi mogu da nauče kao kulturno važne stvari od nas kao slikarstvo i tome slično. Big think, big brain. Da. Ja sve ovo fejkujem, stvarno. Da, imam cheat sheet, Jovan Šapić i sve. U svakom slučaju, ti kada dođeš tamo ti znaš to, ti nećeš videti grob Ivana Groznog. Ali ti znaš da ćeš kao, ako približiš se ovom grobu, bit ćeš najbliže njegovom grobu. Opet naglašavam, to je bila zima, ruska zima i bilo je jako hladno i apsolutno svaki verski kompleks ima svoje redare. Da vode računa da ne slikaš
Jer jako puno ljudi to krši. Mi to nikad nismo prekršili. Ja se ponosim time. Niko, ni ja, ni moj brat, ni moj drug, nikad nismo prekršili to nemoj slikati u verskim kompleksima, ako je naglašeno da ne. U nekima su u fazonu baš ih briga, u Jermeniji baš briga, ali kao u Rusiji su jako strogi povodom toga. Strogi ne u smislu da će te izbaciti, nego su strogi u tom smislu da će se uvrediti. A ako se lokalci uvrede, onda, znaš, kao, to nam je merilo, znaš. Uglavnom, imaš redara postavljeno otprilike svakom ćošku i svako od njih ima otprilike ima mali komad kao paleta ova za drva, na čemu on stoji da bude odvojen od zemlje, zato što je toliko hladan, to je čovjek se smrzava. I na tome on ima jednu svoju malu stoličicu, kao ove stolice na kojima mi sedimo. I on sedi tamo i smrzava se, ima neku svoju malu grejalicu koja izgleda da se kao greje na eksternu bateriju. I lik sedi i umire tamo i hendla glupe turiste ceo prokleti dan, a unutra masa se nagura i svi se guraju da se približe što više grobu Ivana Groznog. Da. I mi smo bili jedni od njih. Ali, mi smo stavili u red i sačekali smo da velika kolona Kineza turista i slika taj grob koji nije i grob Ivana Groznog. I sada, za sve to vreme, jedan od tih redara dođe i kaže kao bez slikanja, no photos, i sada od njih kao pokušao da im skrene do znanja da to ne rade. I za to vreme mi smo nekako kao stali tu sa stranu u svoj toj gužvi i stojimo i u jednom trenutku kao neko me gura. I sad dobro gura me, sklonim se, nebitno, znaš. I ja okrenem da odem i vidim nečija glava otprilike u visini praktično mojih prepona. Jedan lik, Kinez, turista, je bio u fazonu, znaš šta, zajebiti ovo stojanje. Lik je uzeo stolicu od redara koji je uzeo da ih malo izreguliše, uzeo njegovu stolicu, privuku grobu i lik je seo i lik ovako uzeo da gleda u grob, random grob, što se njega tiče, to je random grob, stvarno ne znam ništa, i on gleda tu ćirilicu isklesanu tamo u toj steni, lik u fazonu kao, jako dobro. Da prisedne malo. Da, samo da odmori noge, a oko njega ovako. I dolazi taj redar i kao krene da... Kao kad si u šopingu s ribom, pa si u fazonu, gde je za obuće čoveče? Da, samo kao da isprobam malo da sedne. Što je i Joinkovo to od redara, to mi je najjače. Što je usto na sekunde, opa, vrate, beeline ovo. Da, znaš kao, stvarno kao, stoji, lik ustane, jajks. Stvarno. Ali jako je bilo kako bi to padne na pamet? Kako bi to ni u najluđem snu ne bi od ruskog redara uzeo? Pa ne bi ni od koga uzeo. Ne znam, od beskućnika koji sedi bi bio za ono, to je tvoje sad. Zamislim monitor kao onoga pesniči Rus, razumiješ? Na grobu Ivana Groznog, razumiješ? To je bilo stvarno jako smešno. Kako je uvek Kinez? Ajde, slažem se. Let us not go there, znaš, ono kao, šalim se, da ne budemo cancelled, da recimo samo da je to samo kao kulturološke razlike. Verno su to kulturološke razlike zato što, tipa, u Japanu jako poštuju red. U Kini ni najmanje ne poštuju red. Ali, to je ta scena, neće se naljutiti na tebe ako ne poštuješ red. U Japanu ako ti presečeš, neko će te prekoriti. I ti kada čekaš red, ti ga čekaš kako si stigao. Nisi pričao kako ti je bilo u Japanu, na primjer? Nisam pričao prošli put u Japanu. Pričao u izbrisanoj epizodi. To je bilo u izbrisanoj epizodi? Da. Dobro, posle groba Ivana Groznog. Da, a samo kao, želim da naglasim tu situaciju da kao, ja da sam bio u njegovoj situaciji, da sam hteo samo da sednem malo. Kada bi taj redar ustao, ja bi seo na njegovo mesto. I kada bi se on vratio nazad i bio u fazonu teraj se, ja bi bio u fazonu teram se. I otišao bi. Ali, ovaj lik nije seo na njegovo mesto. Lik mu je uzeo mesto i privukao je u najveću masu. To bi najkomično što je uzeo i privukao. I samo kao smeta svima, razumeš? I jako je nepristojno, razumeš, tipa, jer da, ima na umu. To je i dalje verski objekat koji kao lokalno stanovništvo i dalje koristi kao verski objekat. I tu se pojavlja jedan brat koji kao ćora stolice. Da. Mislim, to su banalne stvari, kapiram ja to. Samo mi smešno što je, mislim, da. Da. I uvijek slikaju sa blicem. To mi isto čudno. Zašto? Kao, tehnologija je toliko napredovala, svako od njih ima izuzetno dobar telefon, ne možeš slikati blicem. Blic je, mislim, ono što smeta masi, pretpostavljam. Ma naravno da smeta, ali tipa kad su u muzeju smetne umetninama. Pa dobro, sad to je već baš kao na tom high level delu. Jeste, ali tipa u Vatikanskom muzeju kad si kažu ti izžito, cimaju te tamo čoveče, nemoj da cikaš blicem. Uredno imaš masu ljudi koji će slika blicem. Da. Samo kao ta slika neće ispast dobro. Ali, brate, što slikaš? Nisi ni ti samo šta ćeš da dokažeš s ovim? A pride, sliku si gomilu. Imaš onaj Google, onaj kao 3D muzeje, idi tamo ako želiš opet da vidiš, a ne želiš, nikad neći ni pogledati tu sliku kao prvo.
Da li možeš stvarno da zamisliš da si došao kod mene i bio fazonu kao, gledaj 60 fotografija groba, ne Ivana Groznog. Bukvalno popizdao bi na tebe da kreneš da mi pokazuješ, razumeš? Da. Šta radiš, brate? Ali bila bi dobra slika, vidi kako sam čornu stolicu. Da, to bi bila dobra slika. Mada, no, dobra scena. Šta smo onda tamo radili još, ono, kao smo bili u Moskvi. U Moskvi smo se izuništavali od hrane, naravno od gruzijske hrane. To je inače svima najtoplije preporučujem kao gruzijska hrana, najfinija hrana koju sam ja u životu jeo. Prvi put smo jeli u Vladivostoku, jeli smo i u Moskvi, kao nađite ima zapravo u Novom Sadu, ima U Džimiju si me vodio da jedemo hačapuri. Da li je Džimi? Pošto ja smo odvalili da je Džimi. Jeste, u Džimiju smo bili tamo. Stvarno kaže se Džimi? Pa možda i Gimi. Ja mislim da je Gimi. G.imi. Ja sam samo odvalio Džimi jer mi je bilo smiješno ako si ti, ali smo ih sad plagovali, brate. Iskreno se nadam da će dobiti bez. Ne, ali hačapuri je bio super. Da, hačapuri je meni stvarno prejaka stvar. Ja mislim da se poje možda 50 hačapurija kad smo bili na Kavkazu. Fine, pa nema šta da ne bude fino. Bukao nema šta da... Hleb, sir, jaje. Sve dobro, da. Šlag. Pa ništa, obilazili smo Moskvu, otišli smo u... hteli smo da uđemo u zgradu FSB-a, koja je stara zgrada KGB-a. Da. I navodno ti možeš tražiti turu tamo i našli smo preko ovih kao uputstava, kao u fazonu, uđite na glavna vrata i tamo se nalazi ne znam ko i možete pitati ne znam koga, u radnom vremenu toliko i toliko. Znaš, kao ima neke instrukcije kako možda. Mi smo došli, samo sva glavna vrata su bila apsolutno zaključena u sred radnog vremena, tako da prilike je bilo u fazonu. Jasno. Ali jedna interesantna stvar kao u vezi toga jeste što kao kad uđeš, navodno mogu da te puste tamo dole u delove koje KGB koristio, što kao FSB sad ne koristi više. FSB sad ima verovatno svoje, mislim kao bukvalno ista identična stvar, ali zgrada zgrada KGB-a u Rusiji, odnosno FSB-a sada u Rusiji u Moskvi, lokalci kolokvijalno zovu najviša zgrada u Moskvi. Iako nije najviša zgrada, ima tipa 5-6 spratova, nemam pojma, tako nešto. Zato što iz podruma si mogu da vidiš Sibir. Aha. Ako završiš tamo, velika šansa ćeš završiti pored Lenke. Da, inače, ne znam da si znao to, da Lenin, Vladimir Ilić Uljanov, to je njegovo ime. Da. Lenin je dobio zato što je on bio prognan u Sibir pored reke Lene. On bi nama, kao po srpski tako, to je bio Lenin, znaš. Onaj koji pripada Leni, znaš. Znam da je bio prognan, nisam znao da je zato dobio... Da, kao reke Lenke. Da. U svakom slučaju, i kao, to je ta scena, ako završiš u podrumu, da vidiš Sibiru, onda završavaš u Sibiru. Mislim, kapiram u najboljem slučaju, sigurno postoje mnogo gorih sudbina nego da te protraju Sibir. Ali da, eto, to je priča o najvišoj zgradi u Moskvi. Posle toga, šta smo radili posle? Posle toga smo išli smo se vraćali kroz Minsk. To je bilo jako interesantna scena, ovo isto bilo improvizovano, bilo jako dobra stvar. Da, inače, sve to kad smo u Rusiji, kad smo se vratili nazad iz Mongolije, vratili smo se opet nazad na Transsibirsku železnicu, tako da sve vreme, 16 dana, sve ukupno u tom vozu i sav taj, mijazma svega toga je uvek prisutna, samo kao to želim da svako ima na umu, smo to propatili. Kad smo bili u Minsku, mi smo saznali da lik koji je ubio Kennedy-a, Lee Harvey Oswald, da. Lee Harvey Oswald, on kad je defektovao u Sovjetski savez, oni su njega smestili u Minsk da radi u nekoj fabrici koja pravi radije, šta ti ja znam. I on dok je živeo tamo, oni su mu dali jedan stan, a stan pored je bio kao KGB stan koji je njega konstantno prisluškivao, jer verovatno su sumnjali u njega, nebitno. Jedan car je kupio oba ta stana i pretvorio ih u Airbnb. I mi smo to saznali, mi smo otišli, smo živjeli u stanu, mi smo bili u stanu u kome bio Lee Harvey Oswald. Meni je to toliko dobro, mislim KGB i Lee Harvey Oswald. Jako mi to dobra priča. To je inače jedina teorija zavere u kojoj eksplicitno kao verujem, ja ne verujem u kao Warren Commission priču da je Lee Harvey Oswald sam sa ona 2 hica pogodio. A to misliš da je bilo više ljudi koji su pucali? Ne, nemam ja sad kao neke Mickey Mouse, ima priče da sa onog brda je bio jedan hitac, ima
priča da je čuje jedan hitac više, ima onaj jedan lik koji je pokazao na beton, kao vidite, tu je nešto pogodilo što je odbilo i ja sad imam ovu ranu na obrazu. To je sve dokumentovano, više ljudi koji kažu da su čuli više hitaca, ne znam. Stvarno ne znam. Jesi gledao JFK? Apsolutno. Sve u vezi toga sam kao ispratio. Jedina stvar što kažem da Warren Commission priča meni je malo sus. Dobro. Da je taj lik, a pazi, on je pucao iz italijanske Carcano puške koja ispaljuje metke koji čak nisu špicasti u vrh, nego su zaobljeni. I to je bila kratka jurišna italijanska puška. Da, znači, to je skraćeni Carcano. Da, znači drugim rečima, ako ti pogodiš kao levu stranu kuće, ti si precizan sa tom puškom. Pa ne znam baš, to je malo... On jeste bio sharpshooter, znači on jeste bio obučen kao, dobro, Mojte da ne pričamo hvala lepo. Ali svako slučaj nebitno, eto, da ne pričamo o... Ne, mene stvarno inače ne veruju teorije zavere. Da, ja sam još totalno... Znam, inače ne bi blejao s njim. Da, ali ja sam debil, šalim se. Ne, ali to sve sa strane jako mi je bilo interesantno, kao da blejamo... Ne, to je da, to je bilo jako. Dobro, sam stavio jedan mali segway. Onda posle toga, da, moram jako interesantnu priču da samo kao dodam i samo kao na jedan jako javan način isprolazivam mog brata, zato što ja i Gabrić smo merili stvari koje smo nosili sa sobom da sve stane u ranac od 65 litara, zato što mi idemo u Sibir, mi ćemo prolaziti kroz sneg do kolena, mi ćemo morati jako da pazimo šta nosimo, koliko nosimo, da brzo mi ako zakasnimo nemam prevoz, osjećamo bez prstina nogom i tome slično. Moj brat je došao sa dve torbe na točkove, bukvalno sa dva kovčega. Da se trucka. Da. Užas. Ajde, zamislim, mojte da ideš dva kovčega. I onda ste naravno vi morali to... Bukvalno bila ta situacija, mi kad smo iz Minska išli, dalje kad smo morali da hvatamo voz za Brest, bila je bukvalno ta situacija, kao sam kao, jebiti mater. Da, jako sam se iznervirao na njega zbog toga, ali kao, dobro, bilo je interesantno i zbog toga. Nakon Minska, mislim, onda opet kao Poljska, otišli smo Varšava, Krakov i onda smo ošli u Auschwitz. Da, a Auschwitz je isto jedna od tih stvari koje kao i Pripjat, kao i kao taj nesređeni deo kineskog zida koje jako mi je glupo za preporučiti da ljudi odu da vide to, da vide zlo za šta je kao ljudski rod sposoban. Ali kao stvarno preporučujem, jako treba. Stvarno kao treba pogledati u to ogledalo, aj tako da kažem. Znaš, jer kao nisu to bili neki, kao đavoli sa rogovima, to su bili ljudi, ja mislim da apsolutno treba. Ja sam tek nedavno čitao detaljna svedočenja tih ljudi koji su bili u Auschwitzu. To je skroz drugačije uvijek da dobiješ to jednostavno kad oni, mislim da pogledaš šovu i sve to, ali kad oni zaista pričaju o tome, kad zaista vidiš šta su oni svaki dan proživljavali, stvarno dobiješ, mislim, ne postoji više statistika, znaš, ne postoji više 6 miliona, ne postoji jedan čovjek koji prolazi kroz sve to. A nije bio samo jedan. Da, a nije bio samo jedan. A dovoljno da je samo jedan da bude pakao, mislim. I znaš, kao, to je bilo, ja sam mislio da ću biti tamo i da će to biti otprilike kao, kako da kažem, malo, zvuči jako jadno da to kažem, mislio da će biti neko malo sređen za turiste u fazonu, kao da to bude malo neki cash grab, nije to bio. Ne, baš bukvalno, oni su ga očuvali kakav je bio, ti i dalje vidiš tu bodljikavu žicu koja je nekad bila pod naponom. I to je ostavljeno otprilike i očuvano kao što je bilo zateknuto u trenutku kada su za Auschwitzu došli Rusi. U svakom slučaju, ti tamo dođeš i ti vidiš kao dokument koji veoma blatantno kaže da kao, ako neko dođe sa bilo kakvom fizičkom anomalijom, sad to podrazumeva kao nema nogu, na primjer, nema nogu, nema ruku, to mi slično, automatski, razumiješ, kao sa vrata ih ubiju. I ti onda uđeš u prostoriju gde su samo brdo proteza nogu, naš, kao veštačkih nogu, samo brdo njih. I ti samo shvatiš da svaka ta jedna proteza bija jedna osoba. Da. I ti shvatiš da ti zbrojiš sve te, to je frakcija, to je sićušan deo ljudi koji umru. I onda dođeš i onda vidiš jednu malu roze nogu. Užas. I samo kao, majku, znaš, kao, i samo dođeš i tu ti kreni, samo kao skapiraš šta se tamo desilo, samo kad vidiš tu jednu malu, a ona nije bila jedina tamo. Naravno. Mislim, Mana Frank je samo kao jedan od ko zna koliko hiljada. Da, znaš, kao, nebitno. To stvarno, stvarno preporučujem ljudima da odu da vide za šta je ljudski rod sposoban da uradi.
lik koji je vodio upravnik Auschwitza, se zove, mislim, Ernst Röhm. I sad bilo je 2 Ernst Röhma u nacističkoj partiji, sad da se ne pobrkaju 2. Ali taj koji je vodio Auschwitz, njega su Amerikanci obesili na licu mesta, pored i jednog od 2 krematorijuma koji su, pored krematorijuma koji je opstao. Ne znam koliko imam, 3 ih je bilo, 2 su opstali, tako nešto, ne znam. I platforma koju su Amerikanci sagradili, to je drvena platforma, sa koje su je obesili, dalje stoji. I to se čuva. I sad, mislim, nešto ti pentati po tome, ali kao ti vidiš to je platforma u kojoj su oni nju obesili, to će sada stoji tamo i to će uvek da stoji tamo. Padala je, znaš kao, pada blaga kiša, sumorno je, znaš, ono kao To ti, mislim, sad izvini, zvuči glupo, ali to je idealno vreme za Auschwitz da posjetiš. Mislim da bude onako malo kiše sumorno. Da, ne, bilo je baš kao, i opet to je jako glupo za reći, to je ono kao iz perspektive tog moralnog apsolutizma, jako je pogrešno za reći, ali Auschwitz je lep u smislu... Ne, pa naravno. Kada ti vidiš te građevine od crvene cigle i to sve izgleda lepo, estetski, a koliko je, to mesto je apsolutno jezivo. Ti kad uđeš u te podrume, tamo oni su imali kao, mislim, to nisu sobe, oni su to imali kao kvadrate ograđene, tako da 4 ljudi mogu da stanu uspravno, ali ne mogu da sednu. I ti vidiš onako kao jedan brown, kako da kažem, fleke otprilike o tim zidovima, jer su oni morali, znači, ono kao da vrše nuždu stojeći, to su oni radili tim ljudima tamo, to je mrca, ono kao nećemo, mislim da ne pričam sad o Mengeleu i svim ostalim glupostima što su radili u Auschwitzu, to svako već zna. Svinja u oboru dobija mnogo više pažnje i mesta nego što su ti ljudi dobijali. Apsolutno. I mislim, dobro, to svako već zna, da ne pričam sad o tome, ali kada ti vidiš kad te crvene cigle, to mislim da to sve kao, to je lepo. I mi smo došli u periodu kada kao malo pada kiša, bilo je lepo za videti. U smislu kao vizualni doživljaj. Da, I jako je, znaš, kao sam kao onaj kao štimung tog mesta, onako kao sam samiljeti dušu, sir će ti teče venama od svega toga. Užas. I mi stojimo pored tog krematorijuma koji je bukvalno ono kao, ti vidiš da je to, onako dim je toliko kuljao i padao dole, da je ono večno promenilo boju i postalo tamno i tu pored su obesili ovog Roma i sve to kao, znaš, preopterećujete i scena, bila je ekskurzija neke dece iz Izraela. I sad svi oni nose male marame oko vrata sa izraelskom zastavom. Ti vidiš da su oni Jevreji iz Izraela. I oni su došli ovdje. Sad za njih je to ono kao otprilike kao hodočašće, ne znam kako to drugačije da objasnim. Za njih je to veliki deo nacionalnog identiteta. I oni tamo prolaze, sad neka deca plaču, svi su kao jako potopljeni. I mi tu stojimo, imaš osjećaj kao da prisutuješ nečije sahrane na koju nisi bio pozvan, ali imaš duboko poštovanje za njih i samo kao osjećaš se neugodno, neprijatno i tužno ti, teško ti, strašno ti i sve to. I znaš, ono kao baš je nekako emocionalno te preoptereti, razumeš? Ali kao ispoštuješ tu situaciju, ta cijela ekskurzija kao nastavi dalje. I mi onda priđemo bliže tom krematorijumu i tom kao pozivu koji mi to hoćemo da vidimo. I sad mi svi stojimo, baš bukvalno kao na sahrani sa rukama, znaš, kao iza leđa, pognut pogled i samo u jednom trenutku iza nas čuješ i mi se okrenemo i jedan Kinez u ljubičastoj trenirci, uvijek će biti Kinez, u ljubičastoj trenirci stoji power pose, brze naočare, ovako stoji i I fuck nas sa najvećim pederšom koji sam ja u životu video na svetu i samo stoji i ovako gleda u nas. I sad, znaš, ja sam u fuzonu, toliko me samo presekoliko u trenutku da sam se ja naljutio. Ja ga gledam, ja sam bio u fuzonu kao, ja ću ići s tobom na šake oko ovoga, ja sam toliko kao emocionalno isprima sada. I lik, bukvalno ovako. Znaš, mislim kao, i lik samo podigne ovako na čelo, razumeš, nije udostojio ovoga, razumeš, kao, samo ovo i gleda nas, a pride od nas troje koje smo bili, ja sam fizički najmanje, ja sam 1,86 m, razumeš, ja sam fizički najmanje od nas troje, lik nije imao ni najmanje problema. Što je lik bukvalno fuzonu fuck around and find out, ali kakav lik, ali kako ne kapiraš? Kako ne znam, ali mislim, opet, vraćam se nazad na to da kod njih pljuvanje nije isto što je kod nas pljuvanje. Oni se tako iščiste. Da. Ja mogu da zamislim da u njihovoj kulturi da sve te negativne emocije koje ti osjećaš tamo, bla, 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 ti to ispljuneš. Nemam pojma, pokušam da ga opravdam. A kad je lik to uradio, ja sam bukvalno bio kao ovo lik upozorno, ja ću te deknem u glavu, razumeš? A lik je bio upozorno, ja ću deknem vas troje u glavu. Da, kraj. A porešte tamo, kao to obezbeđuju, tipa, ako sam ja dobro razumeo, Nemci su se zaveštali da
će imati stražare tamo, Poljaci, izraelska, ne znam da li Mossad ili izraelska vojska, nemam pojma, ali na sve strane ti imaš te neke kao vojnike, te neke redari, šta ti ja znam. Kad je ovaj lik pljuno, nije bilo nikog od njih, a ja sam bio u fazonu, molim vas, ne ga neko ispendreči. Neki likovi su valjda uzeli kamenčić kao kamen sa poda i završili su u zatvoru u Poljskoj. Da, to nerano. Ti ne smiješ da se sprdaš u Auschwitzu. Ovaj lik je pljuno šlajmaru, kao pa brat, molim vas da ga neko ispendreči. Izrael se baš cima za Auschwitz, zato to tako izgleda, znaš, zato i to toliko sa ukusom, kako glupo zvuči, ali zaista sa ukusom to sve sačuvano. Ne, mislim, jako je to bilo isto. Bila neka priča za, to su bili, mislim, momci iz Izraela, dobro, oni nisu mogli da znaju, ali kada već nisu mogli da, kad nisu mogli da spale dovoljno ljudi u tim krematorijuma, oni su napravili improvizovane fire pits i to je bila samo kao džinovska iskopana rupa na kojoj su oni stavili šine. Sad, jako će pogrešno zvučati, ja se stvarno izvinjao, poređili su kao rešetku za roštilj. Užas. I konstantno su ložili vatru ispod i bacali tela gore. I oni su na taj način uništavali abnormalnu gomilu ljudi. Sad, ti ne možeš taj pepeo iskopati i razaznati, znaš kao... Da. Pa su odlučili samo da zakopaju tu rupu i tu sad stoji samo kao ploča, tu je pepeo hiljade i hiljade i hiljade i hiljade ljudi. A ti, ako ne znaš da čitaš engleski ili kao nemački ili poljski ili ne znam na kojem sve jeziku tamo bilo ispisano, ti nećeš znati šta se tamo desilo. I valjda ne znam ko, ali kao, u mojoj glavi priča su bili momci iz Izraela, preko smo došli, u šumu, odmah pored toga, da pišaju. Što je, mislim, pazi, to je debilna stvar za uraditi. Svakako. Posebno ako si iz Izraela. Da, posebno. Njih su uhapsili. Da. I njih su uhapsili, oni su valjda fasovali baš ozbiljnu kaznu zbog toga. Mislim, kaznu u smislu zatvorsku kaznu. Ne pada mi teško što su pomislili, ako verujem da je to bila kao časna greška. Bili ovi koji su prodali, znam da su bili neki Turci koji su kao ispred ovog Arbeit-Macht-Frei znaka kao odradili kao Sieg-Heil, To imaš gomilu slike ljudi što prave selfare, ispred. Da, i oni su svi završili. Mislim, kao, i to nos pred njoj odmah kao kazan zatvor, tome slično, da. To je bila posljednja stvar sa našeg putovanja, tog od 2 meseca, onda smo prošli Mađarsku, vratili se nas do Suboticu i to je bilo to za taj put. Znači, samo želim da rezimiram. Vi ste krenuli iz Subotice, nebitno kada, krenuli ste iz Subotice vozom. Ste vozom išli do Vladivostoka, da. Je li tako? Iz Vladivostoka avionom u Japan, avionom nazad za Vladivostok i onda opet iz Vladivostoka malo drugačijom putanjom. Ne, istom putanjom. Do Ulan-Udea. Tako je. I isto sve nazad vozom. Da, koliko je to ukupno dana u vozu? Bilo je samo jedan mali deo, taj kad smo prelazili granicu. Mongolija, Kina. Mongolija, s Rusija, Mongolija, to je bio mali deo busom, mali deo jer je bio jeftiniji. Imali ste onog lika u džipu. I onog lika u džipu između pogleda, da. Njega smo zvali Lajča, zato što samo kao na to se odaziva iz nekog razloga. Koliko je dana u samom? U vozu. Sve ukupno smo mi izračunali, ne računajući evropski deo voza. Znači ne računamo što nam je trebala Subotica, Belorusija. Računaj. Ne znamo, to nismo uzeli da računali. Računali smo samo Rusiju. Samo Moskva, Vladivostok i nazad je bilo 16 dana. Znači 16 dana i sve ovo, aj plus, znači to je 20 dana u vozu. Barem. Većinu toga je bilo da u vozu, kao blejiš u vozu, sve vreme. A 2 meseca ste putovali. A 2 meseca smo putovali. I 20 dana. Vrate. Bože me sačuje. Dobiješ kao cabin fever. Pa sigurno dobiješ cabin fever, zato što si još sa gomilom ljudi tamo. Da. A stvarno samo posneš jedan od njih. Ja se stvarno... Moraš tako, pa ne možeš drugačije da misliš šta da radiš. Ja nisam li koji bleju u boksericama kao generalno, ali kao tamo posle 3 dana, ja sam bio glavni u boksericama. Jasno. Da. Mislim, jer je tamo 36 stepeni, ti u 36 stepeni kao biti u fazonu kao ugled kako izgledam uljudno sa znojkama do pupka, razumeš? Jako impresivno putovanje. Svaki put kad mi priča, svaki put sam fazonu kao zaboravim šta to zapravo podrazumeva. A je li ti jako dobro što i dalje nema ličnost, a? Kao toliko cimanje dalje nema ličnost, da? Da. Posle toga imali smo Kavkaz, Jermeniju i... Znači, to si imao odvojeno putovanje za Kavkaz i Jermeniju, imao se odvojeno putovanje na Pripet, o čemu ćemo danas pričati. Da, to će biti, to ćemo ostaviti za kraj, znači kao Černobil, to je najinteresantnije. Da, apsolutno. To ćemo ostaviti za posljednju, kao
epizodu i kao nadam se da do tada bukvalno ne znam, imam planirano jedno jako interesantno putovanje. Mislim, ti znaš, imam planirano jedno dosta interesantno putovanje sad u septembru, ali jako ne želim da kažem pa da propadne i ono kada mi se prozivaju svi najstrašnije. Ne, kaži tek post. Reću, da, onda možemo napraviti kao epizodu. Ali ako to uspije, to će biti baš bukvalno najhacija stvar koju sam ikad uradio u životu. Vrh. Uključujući to što sam izvadio za slezinu. Pa ništa, onda vidimo se sljedeći put kad ćeš pričati, nadam se, o Jermeniji, Kavkazu i slično. I hvala ti jako puno što i ako sam ti 5 puta već pripričao priču i dalje se pretvaraš ko da ti je zanimljivo. To je stvarno jako impresivno. Jeste, kažete što apsolutno zaboravim sve što mi kažeš. To je zapravo jako dobra stvar. Isto kao moja mama. Molim sad da završimo. Samo ću jednu stvar da dodam. Da, moramo da kažemo, čoveče. Mi smo imali Q&A koji smo obećali ljudima. Da. To smo rekli, da. Tako da možemo u osnovi da ubacimo to i ovde. Tako da, eto, ima i Q&A na kraju. Da, imamo taj Q&A što smo radili prošli put, to ćemo ubaciti, šta je želim. A vi ako imate neka pitanja za sledeći put, apsolutno se javite, mislim. Da, mi ćemo napraviti, sad da, shameless plug, zapratite Igora na Šmekerinjo. Joj. Da, Šmekerinjo, Igor Prčić, Šmekerinjo, ako neko nije čuo Šmekerinjo. Ja sam Nemanja Bogdanov. Jako svedeno. Da, napravit ćemo isto kao da nam postavite pitanja, slobodno nam šaljite pitanja, ako su vezana za putovanja, za podcast, bilo kakve sugestije i slično, pišite nam, na sva ta pitanja ćemo odgovoriti. Apsolutno. Što se tiče slika putovanja, sve imate tamo i ovo što sam pričao i ono što ću pričati, sve se tamo nalazi, pa ćete onda biti u toku sa svim, jer nadam se da mi je bilo interesantno. Tako da do sljedećeg viđenja. Da. Ćao. Ćao Igore, pozdrav svima. Postavio si story sa pitanjima za gledalce, za brojne gledalce. Za milione za gledalce. Dugujemo im to, jel da? Da, jeste. Da samo kao sumiramo, to je otprilike bio taj put kroz Aziju i te interesantne anegdote. Bilo ih još mnogo, ali to ne mogu ni da se setim u trenutku svega da ispričam. Što se tiče Kavkaza, Jermenije, Azerbejdžana, Gruzije i Černobila i Ukrajine, to je bio zasebni put, o tome ćemo pričati u narednoj epizodi, sada kao ako hoćete, ako budu views bili na mestu, šalim se, bacite palac i... A sam sada plagovao. No, postavio sam na story da kako imate neka pitanja, da nam pošaljete, da ćemo probati da odgovorimo na sve. Jako mi je drago, ali iskreno mi je stvarno jako drago što je bilo previše pitanja i ne možemo da odgovorimo na sve. Bilo je nekoliko dosta neumesnih pitanja, ali jako smešnih, stoga svaka čast. Na njih isto, nećemo stići da odgovorimo ovaj put, ali kao klasična scena, sad ću izvučem telefon i na neke od njih ćemo odgovoriti. Čisto se da završimo sa tim. Čekaj, šta? Zapravo, ovo sam rekao da ću prvu stvar da kažem. Andreja je napisala kako ste slatki, onda zasebno pitanje, znači sve zasebno pitanje, da li Igor ima devojku? Co bi kida. Ja, i to su onda botine, bukvalno. Da li Igor voli visoke ili niske devojke, s toga Igore, daj odgovor. Pa, u posljednje vreme visoke, ali dosta sa botovima, brate, može prava pitanja. Hvala, Andreja. Hvala mnogo. Da, dobro. Mogu se ovdje uzeti za ribe, ako nema. Ne. Naš prijatelj, Čvarkov, i hvala mu puno za shoutout. Hvala za shoutout. Najjača mimo stranica. Hvala za shoutout. Zašto ne praviš vlogove sa putovanja? Jednostavan, najkraći odgovor je zašto sam budala, zašto sam lenj i zašto mi je cimanje, ali to je problem koji moram da ispravim za naredni put. Smo Gabrić i ja baš rekli da ćemo da ispravimo tu grešku, da ćemo da snimamo. U tom si gasu, snimao bi te vlogove, brate, i to. Pa, ja iskreno kao i hoću i neću. Mislim da je dobra stvar, mislim da je zanimljivo, mislim da ljudima dođe to kao smešno za vidjeti, interesantno za vidjeti, ali je to stvarno samo kao cimanje, ja sam predominantno lenj. To je kao ta stvar. To je odgovor, ali kao verovatno će biti. Jasno. Ja mislim da je to bilo ekstra. To je bio dobar segue. Imamo pitanje isto kao da li Igor ima devojku? Brate, dosta. Nije na pitanje za mene. Ok, nisam offended, ali ne veze. Šta? Bio je segue na to pitanje. Čekaj, to je bio...
kao gde planiramo da putujemo sledeće, možda sam screenshotom zašto na airplane mode da ne preforuku sa mikrofonom, gde planiramo naredno putovanja, idealno bismo hteli da odradimo ono što nismo mogli da uradimo prošli put, to je Tibet. A šta je bila fora s Tibetom, što niste to mogli? Hteli smo da kad dođemo u Peking, da posle Pekinga idemo u Lhasu. Ali fora je da bi ti otišao na Peking, ti moraš dobiti jednu posebnu vizu za putovanje unutar Kine u Tibet. Da. Jer oni ga kontrolišu i oni to, pa bukvalno se tretira kao zasebna viza i to može dobiti samo od Kine. I nama oni nisu, kako se zove, to jest prvo su nam odobrili i to je bilo uoči njihove kao kineske nove godine, kako to da već kažem, što je opet na Tibetu se slavi i tada daju mnogo ređe ili zabrane uopšte turistima da dolaze na Tibet, zato što tada znaju da izbijaju ti Free Tibet protesti i tome slično, pa ne žele da tamo ima mnogo turista da to zabeleže. Mi smo tako isplanirali da tik do tog perioda da upadnemo. Jasno. I mi smo išli kroz tu jednu turističku agenciju koja je imala koja je imala gomila keša, šta ti ja znam, i kao dobili smo tu potvrdu, ali su nam javili bukvalno nedelju dana pre polaska, ipak smo zeznuli, ne možete da dođete, zatvaramo Tibet za turiste za taj period koji je bio, ne znam kada smo im planirali, ali možete doći od tad do tad, ali morate onda podneti prijavu ponovo sve iz početka. Kako to cimanja, čoveče? Abnormalno cimanje. I onda smo mi podneli sve iz početka, čak smo ispremeštili tako da mi letimo iz Moskve za Peking i onda odemo tamo i onda da se vratimo nazad Transsibirskom i to nam je bio plan i mi smo i te karte kupili, tu smo izgubili najviše para. Samo da nam opet kažu, i onda su se onda odbili uz obrazloženje zašto je potreban to jest dopusnica za Tibet toliko hitno. Kao, zašto ste nas odbili za ove koje imamo već 3 meseca, znaš. I kao, tako su nas, jako, birokratije, zeznuli su nas na to, u suštini kao, ali hoćemo, ostalo nam je u glavi da hoćemo Tibet, hoćemo u Lhasu i stićemo tamo jednom. Stoga, u jednom narednih putovanja planiramo da odemo u Peking. Kad stignemo u Peking, oni smo probali da podnesemo za vizu za Severnu Koreju. To je veoma izvodljivo. To je stvarno veoma izvodljivo. Ljudi misle da znam da idu ljudi, da nije to toliko cimanje. Ali moraš da podneseš u Kini u njihovoj ambasadi. I to ćemo da uradimo dok se to procesuira, da odemo na Tibet, vratimo se nazad, odemo ako možemo u Severnu Koreju i onda ako budemo imali para, ako budemo imali vremena, onda Južnu Koreju i onda da letimo nazad. To je impresivan plan. To je stvarno jako labav plan, zavisi od jako puno, isto kao i ovo sad što su nas ispalili za Tibet, zavisi od jako puno faktora na koje mi ne možemo da računamo, uključujući i Severnokorejsku ambasadu. To je bilo jedno pitanje. Imam jedno pitanje koje jako želim da damo odgovor, to je kada sam se najviše iznervirao na ovom putu, šta mi je bio najveći uzir. To je super pitanje. To je jako dobro pitanje. I onda ću da kažem i da pozdravim formalno mog brata Filipa Bogdanova, koji je odlučio da se pridruži ovom putovanju kroz Sibir, znači smo se vraćali Transsibirskom nazad i Gabrić i ja smo nosili rančeve od 65 litara. To je sve što smo mi nosili, sve. Moj brat se pojavio sa 2 kofera na točkićima. Zamisli da ideš kroz Sibir sa 2 kofera sa točkićima. I naravno mi su svuda kasnili zato što on ne može da vuče to sami. On smo na smenu, mi to morali da vučemo sa njim kroz sneg koji ti kao do kolena fazon. Znam da je bila i situacija baš u Minsku. U Minsku, da, to je interesantna činjenica za ljudi koji poznaju istoriju, malo pomnije. Lik koji je ubio John Kennedy je Lee Harvey Oswald. On je jedno kratko vreme defektovao u Sovjetski savez i on je živeo u Minsku. I stan u kome on živeo u Minsku je sad hostel i mi smo tamo odseli. Da, jako bila dobra scena. Jako dobar ugođaj. No, u svakom slučaju, tada sam se ultra iznervirao na njega, zašto smo kasnili, jer on vuče ta svoja mrtva 2 kofera, a unutra ti para patike koje ne možeš nositi u sibirskoj zimi, znaš, ćao Filipe. Da, to mi je bio najveći uzim. Meni si okej, Filipe, dalje. To je blatantno laž. Da, bilo je to vlogove, giljotine, kako preživjeti Mamurluk. Šta volite da slušate? Novaković Maja pita šta volite da slušate od muzike i šta volite da čitate. Ti si interesantan lik, tako da evo izvoli ti odgovori na to pitanje. Ne. Džabe, izvolite. Ne znam. U srednju sam mnogo kvalitetnije stvari čitao nego sad.
Sad sam baš u fazonu kao daj mi najđubre fantastiku, ono koju ne moram da platim, jer čitam na Kindlu i samo štance, a u srednjem sam baš bio u fazonu, da, bitnici, vrate, Jack Kerouac itd. Ti si neki našten lik, a? Da, i kao ta sranja, vrate, ali sad sam baš u drugom gasu. A i ne čitam sad još toliko mnogo. A muzika? Ne pojma. A muzika, isto sam u srednjoj bio u fazonu, ne, veruj mi, post-rock, brate, jazz, samo to, brate, kao, nemoj me sa tim turbo folk sranjama, tako to, sad. Kidaš? Brate, sve, bukvalno sve i, ono, Aleksandra Prijović, brate, Cobi, brate, sve, apsolutno. Nećemo povlačiti paralele između tebi i Cobi, a? Ne, već je urađeno, da. Urađeno, da. Mislim, validno, razumemo dakle dolazi. Ali sad, mislim, ti isto moraš da odgovoriš na to pitanje. Dobro, ne, mislim, jako mi da ja samo budem lik koji odgovara na to. Pa zapravo bolje. Inače, ne znam da li tebi telefon uključen na airplane modu, ali Novaković Maja izgleda kao da je jako lepa, možemo da simpujemo, zapratimo oboje zajedno, a sad džabi ćeš vidjeti od ovoga, ali kao proveri. Što se tiče... Ćao Maja. Što se tiče muzike, rekao bi da normalno kad sam bio srednja škola te slične pop-punk je bio kao glavna stvar skate-punk, pop-punk i ispratio sam drugi talas emo-a, što se jako vidi jer srednje dete. Sada rekao bi da indie folk slušam puno, izuzev toga, dobro, trap, drill, klasično grime što slušamo svi. I kao, ne znam, recimo old school hip-hop isto, to bi još dodao, ali ako bi morao da biram jedan žanr, mislim da bi to bio indie folk, pada mi na pamet Amigo the Devil, jer ovo mi je trenutno sad kao stvar koju slušam puno. To je lepo odgovor, brate. Jesi čuo za Rastu nekad, brate, veruj mi. Jesam. A što se tiče knjiga, tu imam pripremljen odgovor što uvijek preporučujem. Cormac McCarthy, južnjačka kao gotika i tu konkretnu knjigu Child of God. Neću sad da se zalećem u to preterano, ali eto, to je moja preporuka. To bi ja preporučio u srednjoj. I to bi bukvalno preporučio u srednjoj. To je stvarno, jer kao, sad ono da nikom ne uništim knjigu, ali kao rezime jeste, to postane, to protagonista, antiheroj te knjige je postane toliko odvratna osoba da ti bi inače tu osobu eksplicitno mrzeo i ti bi hteo da ta osoba bude ubijena, a ti kroz tu knjigu navijaš za njega. Navijaš da uspeva u svemu tome. I druga knjiga što moram preporučiti, to je ne knjiga, nego pisac Chuck Palahniuk koji je napisao Fight Club, između ostalog, ali ne bi preporučio Fight Club, iako je kao kida knjiga. Ono je kratke priče, dobro. Tako je, Haunted. Preporučio bi Chuck Palahniuk Haunted, Survivor, Choke isto. To su... Choke sam čitao. To bi ja preporučio. Eto, to kaže ona, onda sam dobio... Pitajte sljedeći put za filmove, tu imam šta da pričam. Da. Ja sam okej sa dokumentarcima donegde. Da, preporučujem svima da gledate Dear Zachary. Da, gledajte Dear Zachary dokumentarac. Nemojte googlati, samo ga pogledajte, verujte mi. Da li sam gledao sinoćni UFC i ko mi je omiljeni MMA borac? Da, jesam gledao sam, nisam pogledao ceo card, ali sam pogledao glavne mečeve. Prvo sad što moram da kažem jeste izuzetno mi je drago što je Brandon Moreno novi šampion MUVO kategoriji. On mi je jedan od omiljenih boraca MUVO kategoriji i on je baš ono kao klasična priča, meksikanski underdog borac postaje šampion i to će biti hollywoodska priča. To će biti hollywoodska priča. To taj iz kartela, navodno, allegedly. Allegedly, ne, nije. On skuplja kako se zove, ne... Funko Pops, da, on je dobar lik. Šta je još bilo? Da, Nate Diaz. Šta reći za Nate Diaza koji ceo meč gubi, onda skoro završi Leon Edwardsa u posljednjoj rundi. Biti fan, a svi smo fanovi Diaz braća, ali kao biti fan Nate Diaza je ono kao nešto najnapornije, nešto najbolje ikada. Da je on završio Edwardsa na kraju tamo, to bi bilo i naravno Israel Adesanya koji je provalio Vittorije i to samo kao tu nema šta. To je bilo kao klinik što se kaže. Da, pratio sam, bilo jako klinika. Klinika, da. Odličan card, 8 od 10, topla preporuka za gledati. Ko mi je omiljeni MMA borac, tu će biti dosta old school, ali moj old school MMA njuški će znati zašto. Moje dva omiljene MMA borca su Kazushi Sakuraba i Shinya Aoki.
Shin Aoki, zato što on ima najbolju, najofanzivniju, najzlu jiu-jitsu za MMA i on to fantastično sprovodi u delo i ja eksplicitno se trudim da moja jiu-jitsa izgleda kao njegova, jer njegova jiu-jitsa se zasniva na tome da on bira submission over position, a to znači da će on žrtvovati poziciju samo da te dobije na nešto i on je lomio ljudima kosti, završavao na twister, na najužasnije stvari, on mi je omiljeni borac. Čestka na ljubičastom pojasu. Hvala što si, toliko ti je trebalo da mi čestiš za ljubičasti pojas. Da, 7 godina sam oficijalno čestitke na podcastu za ljubičasti pojas. Shameless plug. Jeste, dobio sam svoj ljubičasti pojas, jako sam ponosan na njega, trebalo mi je dugo da ga dobijem, sam ga dobio i jako sam ponosan na to, a drugi što sam rekao, Kazushi Sakuraba, svako ko je pratio MMA i ko prati MMA zna za to ime i to je čovjek koji je epitom dead game borca. Šta to znači? To je već kao šira tema, ali on ti je borac koga vole borci. Eto tako što da kažem. I još jedna stvar, dobio sam pitanje kao da li ću biti na Megdanu, neću, zato što kao snimamo ovo, ali moram da uradim shoutout za moje Vukove iz CDS-a, za Limuna, za Joksu i za Folija koji se bore i koja će sigurno se za pobjede i za moj ceo CDS koji bukvalno su mi svi omiljeni ljudi tamo na čelu sa Nemanjom Miloševićem koji je gostovao sa mnom u klinici kod Joci i Niđe. Da, on i jedan velik pozdrav za njih i za ceo CDS. Da, srećno momci. Nemojte me nikad tući. Ako možemo da se dogovorimo da... Da, eto. Znaš, za moje za protekciju. Ne treba protekciju, samo mene nikad ne tuku, to je sve. Da, jako volim, mene nikad ne istuku. Ali ipak se desi. 3 puta nedeljno. Da, pa ništa, to su u suštini kao pitanje koje sam izdvojio. Ima tu još gomila, ali da mi to privedemo kraju za sada. A sledeći put ćemo onda pričati o Kavkazu, to je regiji i Černobil, da. Znači Kavkaz je bilo osnovni planinare? Ne, ali mislim kao bilo i toga, ali kao nije bilo samo to. Da, to je bilo to. Hvala ti opet na razgovoru. Hvala tebi, čuo si ove priče 5 puta. A ne, uvijek je lepo. Sa neke detalje nisi znao. Apsolutno. Znam da neke stvari nisi. Uvijek je lepo, brate. Stvarno volim ove priče, tako da... Drago mi je. Ništa, onda do sledećeg put. Do sledećeg viđenja. Tako je, vidimo se, Igore. Ajde, sve najbolje. Poz.